Dobrodošli svi u još jednu epizodu Agilast podcasta, ovog puta epizoda u kojoj se nadam da ćete uživati onoliko koliko ću ja, jer će ovoga puta tema biti komedija, ali komedija u Srbiji, i prvenstveno stand-up komedija u Srbiji, i razgovarat ćemo sa ženom koja je bukvalno majka svih komičara na prostoru Republike Srbije, koja je izmislila stand-up scenu koju znamo danas, koja je oformila komedi klub Ben Akiba, koja vodi neke od najpoznatijih komičara koje ste čuli i koje ste imali prilike da vidite i koje i danas sa zadovoljstvom slušate i gledate. Pre nego što nastavimo sa razgovorom, da prođemo i formalni deo, prvo se zahvalim našim partnerima iz kompanije Volt, dakle u pitanju kućna dostava, kao što znate. Ukoliko iskoristite kod sa imenom našeg podcasta, dakle Agilast kod, ostvarujete popust od 400 dinara na kućnu dostavu, to jest, ukoliko prvi put poručujete preko Volta 400 dinara popusta ukoliko iskoristite kod Agilast. Također želim da se zahvalim našim partnerima iz Red Bulla koji nas podržavaju. Ti si rekla da hoćeš Red Bull? Može. Ipak je rano ujutro. Sa šećerom? Pa mislim šta mi preporučuješ, može pa, i bez. Može. Evo ti izabere. Daj mi sve Red Bullove pa da krenemo. Daj sve Red Bullove, ti izabere koji hoćeš od ta dva. Ne znam da li želiš mene da slušaš na Red Bullu. Znam koliko si brza i ovako, pa vidit ćemo. Pa to ti kažem. Kada smo se dogovarali u vezi sa ovim podcastom, razmišljao sam malo i bio sam u fazonu, svakakve sam atribute čuo kada su ljudi opisivali tebe. Stvarno. Posebno pre nego što sam te upoznao. Oh my god. Govorili su da si zajebana, da si drska, da si bezobrazna, da si zla, da ovako, da onaka. Sve moguće atribute su upotrebili, samo niko nije upotrebio atribut uspešna. Znaš, i izgleda da biti uspešan u Srbiji... Znači biti zao. Znači biti uspešan u Srbiji je nešto što se vrlo slabo prašta, s jedne strane, a s druge strane biti uspešna žena u Srbiji, posebno kada si u menadžerskim vodama i kada vodiš jednu kreativnu industriju i gomilu kreativnih ljudi sa sobom, gde moraš da hendluješ svačiji ego preko svake mere... ima svoje posljedice očigledno u javnosti i onda kada sam se upoznao bio sam apsolutno oduševljen i evo već koliko godina se znamo i prijatelji smo. Tako i je. Vrlo si mi draga prijateljica i mogu da kažem da ni jedna od tih atributa nije utemeljen u stvarnosti. A zašto im pričaš to? Ti treba da misle to. Kako da vodim posao, da mislila sam dobre, si normalan. Čuti i uživaj. Galebe, ovo seci, molim te. Zajebana sam da počnemo odatle, ajde. Takođe, pošto uvek na početku podcasta pročitam odlomak ili neku kratku priču, a mora da bude crtica da bi imalo smisla da ne čitamo sada pola sata, gledam na to nekako ima veze sa podcastom u kojem govorimo i ovde smo došli do... ja nisam veliki ljubitelj biografija, a još manje autobiografije. Ali nije ni on, da ti ja kažem. Ima čitav uvod o tome kako je autobiografija totalno bez veze i kako je biografija... tek bez veze, zato što suštinski svi lažu. Absolutno, jer niko neće reći istinu, znaš. Tako da je Nuši zbog toga i dobro, zato što on bio protiv laži. To mi se i dopada kod njega. Dakle, u pitanju je, kao što si sad pomenula, Branislav Nušić, s obzirom da je njegov pseudonim bio Ben Akiba i da vaš komedi klub nosi naziv Branislava Nušića, da Branislav Nušić se negde zaista jeste ono otac savremene komedije u Srbiji. Izabrali smo segment iz njegove autobiografije, čiji su delovi takođe bili učeni u srednjoj školi, ali ovaj verovatno nije. Ovaj nije. Kaže ovako. To doba kad čovek prohoda, pa sve do prvih pantalona izgleda da je najinteresantnije u čovečem životu. To je doba kada čovek nije ni muško, nije ni žensko. Te mu je naša gramatika velikodušno obezbedila pribežište u naročitome srednjem rodu, što su propustile učiniti gramatike mnogo većih kulturnih naroda. Glavne odlike ovoga gramatičkog oblika su a. Imenice toga roda prilagođavaju se zamenici ono. B. Imenice toga roda, bez obzira na pol, sve nose suknjice. I v. Imenice toga roda nose obično takva neka budi bog s nama imena, da ni iz njih ne možeš saznati koja je od tih imenica muško, a koja žensko. Takva su imena, na primjer, Dudu, Bibi, Lulu, Lili, Popo, Coco, Koko i tome podobna.
Ne sjećam se kako su mene zvali dok sam bio u srednjem rodu, ali vam mogu reći da sam se u suknji neobično dobro osjećao i tako navikao da me ni docnije u životu suknja nije mogla zbuniti. I što je glavno, možda i pod sugestijom babičine zablude prilikom moga rođenja da bi se što više prilagodio zbrci koju srednji rod pravi u polovima, ja sam tada dugo vremena verovao da sam žensko. Iz te zablude me je izvelo jedno stvorenje koje smo zvali Lulu. Kako je Lulu došlo do toga otkrića, to ni dan danas ne znam, samo se sećam da mi je jednog dana šapnulo, ti si muško. Na što sam se ja strahovito zastideo. I dugo još zatim, kad god bih sreo Lulu, ja sam se, ne znam zašto, stideo toga što sam muško. Vele kada čovek ostari da se u njemu ponova javljaju nekadašnji detinji osjećaji i što više stari, sve se više vraća u dečiji mentalitet. Ja to donekle primećujem na sebi, bar u pogledu osjećaja. Biva, na primer, i danas pokatkad da me obuzme osjećanje stida što sam muško, kao nekada kad sam bio dete. Na čitave dve decenije od onoga doba kada sam se izvukao iz suknjice, sreo sam se sa onim malim stvorenjem Lulu, nekadašnjim mojim drugom u srednjem rodu i uvidevši da je Lulu lepa i prijatna dama, sa usjećenjem sam ju uzvratio. Vama imam da zahvalim što sam saznao da sam muško. Još sam jedan takav prijatan susret imao. Upoznao sam se s jednom neobično lepom i interesantnom mladom gospom i iz dužeg razgovora saznali smo da smo vršnjaci i da smo se u detinjicu zajedno pripadali srednjem rodu i drugovali. Zvali smo je Bibi. Slatko smo se smeli osjećajući se svih pojedinosti iz toga doba i ona mi reče da je tad verovala da sam žensko. Mada sam ja već sad imao duge ispeglane, pantalone i nešto neispeglanih brkova pod nosom, te očigledno predstavljaju imenicu muškoga roda, ipak mi je stalo bilo do toga da kod mlade gospe razbijem potpuno eventualnu zabludu. Kako su utisci iz ranog detinjstva obično vrlo duboki i trajni, uložio sam bio naročiti trud da mladu gospu ubedim da sam muško. Veliki šmeker Nušić. I vrlo je važno kada je on ovo pisao. Jeste. Pa, mislim, meni je i dalje Nušić stvarno smešan i dok sam tražila za tebe neko poglavlje, meni je zaista sve jedno ko je iz autobiografije, zato što jeste, prosto čovek je smešan, ali bezvremeno smešan i onda sam rekla, ajde, nešto što su najmanje možda puta čuli, ali on priča stvari koje su i sada, mislim... Aktuelne. I on jeste neko ko je bio, mislim, za njega su mislili da je revolucionar i da on je u stvari osoba kome je sve jasno bilo. Znači, to čak nije revolucionar, to je osoba koja je ono... Pa znaš kako kažu? Razume. Znaš kako kažu? U svetu u kojem vladaju laži, možda znaš, u svetu u kojem vladaju laži, korupcija i tako dalje, sama činjenica da postojiš ukoliko si obična, normalna osoba je već čin revolucije. Sama činjenica da si tu, da postojiš i da ne želiš da se povinuješ tim tako pravilima, je. Ti već time činiš nekakav revolucionarni čin. Tako je. Znaš, tako da on je sve to pretakao u dela, bio je izuzetno angažovan i ništa ovo nije napisano bez nekakve krajnje namere, bez nekakve tendencioznosti. Yes. I danas kada slušam ono 150 godina kasnije, znaš, to odjekuje... Mislim, gospođa ministarka, mislim, mi to gledamo na televiziji svaki dan. Svakog dana. Prosto, znaš, da, svakog iz jasa iznad njom. Znači, evo, ovde smo u nacizmu ispravljanju, zaboravila sam na ovo. Oh my god. Dobro da nisam čitala, ćuti. Ćuti. Tu bi nadrljala žestoko. Pa, da, definitivno, on je osobine volao. On se zapravo bavio komedijom karaktera dosta i bavio se, naravno, i komedijom situacije. To su dve vrste komedije koje su... i dan danas eto i u stand-upu možda najzabavniji. Da. Zato što ti kada vidiš nečije osobine, ali ono do, onako, krajnji, ono, do sitnica kad odeš, to mora biti smešno. Jer svi mi jesmo negde, dobro, okej, okay, možda ja tako razmišljam, ali svi mi jesmo urnebesno smešna bića. Ako gledaš na taj neki izvrnuti način, da kažem, znaš, kao izvrneš malo stvar, to jeste humor. A ne da nekako budeš stalno nešto nezadovolja, nesrećan, da stalno bude, znaš, kao, jao, vidi Galeba, on se istetovira, ovo, ono, od toga možda kažeš, jao, Bože, Galeb crta po sebi, mislim, i tako. Mislim, znaš, prosto sve može da bude ovako ili onako. Humor je upravo to, znači, da gledamo pozitivno na stvari i to, naravno, kada je negativna situacija, čak i dosta pomogne. Mm-hmm. Ja ne znam koliko su ljudi toga svesni, ja sam sigurna da neki jesu.
Ali nisu svi svesni da taj humor nas iščupa zapravo iz... iz brda nekih, tako, eto. Ima jedna, ima jedna misa Oscara Wilda koja kaže, koja mi se baš dopada kada je humor u pitanju, kaže, sve ono zbog čega smo se nekada strašno brinuli je ono čemu se danas najviše smejemo. Pa tako. I nekako zapravo mislim da je smeh, da je humor ta tačka katarze, ta tačka oslobađanja zapravo od onoga što nas tišti iz dana u dan, što nas tišti na individualnom i na kolektivnom nivou. Sa time u vezi stand-up comedy klub može da se posmatra kao neki mali hram, kao neko malo religiozno iskustvo, gde važe neka nepisana pravila kojima se svi povinujemo i oni koji nastupa na zapravo sprovodi kroz ceremoniju. Pa jeste i terapijski proces. Pa da. Znači, terapijsko-verski. Ovaj, zato što, to si u pravu, mislim, sećaš se kada smo pričali i ranije, ovaj, smisao za humor jeste, dolazi sa mesta koje nije veselo. Da. I, ovaj, i znaš, ono, u svakoj šali ima malo šale, ali samo malo šale. I, ovaj, i svako ko je duhovit, on je prošao neku situaciju koju nije baš svako prošao. I to je otprilike ovaj, glavno oružje bilo da opstane, znači njemu, pa onda i nama, njoj ili nam. Da. Ovaj, stand-up komičari su taj kanal, znači između, znači oni su performeri koji treba da predstave taj humor zapravo na onaj način na koji oni njega vide, ali i da dođe do nas. Znači oni su jako bitna spona, jer svi mi humor osjećamo, video si sad za vreme korone, mislim, nikad veće fore nisu padale. Znači, ja sam bila u fazonu ceo svet, znači, svi su komičari, ono, cela Srbija. Mislim, i ranije sam bila u fazonu da je cela Srbija i lekari su isto svi, da znaš. Ali, znači, komičari i lekari, to je to. Znači, svi imaju fore, sve fantastično i sve urnebesno, znaš. I, ovej, znaš, biti duhovit i biti smešan, prvo nije isto, drugo ovaj, biti duhovit u nekim momentima je jedno, a biti komičar je nešto sasvim drugo. Biti komičar je posao što mnogi ne shvataju zapravo, ni moji neki komičari ne shvataju, pozdravljam ih ovom prilikom. Ovaj, jednostavno, to je način, kompletno način razmišljenja i zaista način života. Ne možeš ti da budeš komičar, mislim, i onda dođeš kući kao mizogen si i ne znam, imaš problem, ne znam ti ja kakav, ono, ne, ti moraš da budeš komičar i uvek. Da, da. Znači, moraš da budeš to. Moraš da pronalaziš taj način kako da zapravo oslobodiš te elemente iz sebe, da pronalaziš neuralgične tačke u svom životu i u društvu i da znaš kako da barataš njima. Što je opasnija fora, bolje bi ti bilo da ti je delivery time bolji. Jer, znaš, jer kad se igraš na ivici, vrlo lako najebeš. Pa jeste, i ivicu ne treba, kako da kažem, fejkati. To je prosto velika greška. Sad pričamo samo o stand-upu, nećemo dalje o performansu generalno, znači, ali znači velika je greška da mi da komičar ili neko ko želi da bude komičar misli da mi ne vidimo da to nije istina. Da, da. Znači, vrlo si ti ogoljen kad je komedija u pitanju, znači mi vrlo dobro znamo da li ti pričaš istinu, znaš, i onda obično kada hoće da kao idu na edgy fore, da prelaze granice, onda idu na silu, ne možeš ti na silu ništa raditi. Znači, ako nisi, mislim, to su ti klasične početničke greške, svi su pedofili, mislim, svi su, znaš kao, svi se šale na nešto da pređu granicu, kao na temu pedofilije, na temu, ne znam, alkoholizma, narkomanije, znaš ono, i tako dalje, a vidiš da nije prošao. Da. I to je, recimo, u humoru jako specifično što dobar humorista zna o čemu priča. Da. I to je onako razlika, Nušić zna o čemu, mislim... Da. On jeste, mislim, old school, kako ti kažem, i definitivno da smo mi njega kako, i prevazišli dosta toga i što je znam, ali Nušić je čovek koji je to prošao i to tako i priča. Da, tako i suština je tu i taj dark side je zapravo tu. Yes. To je, znaš, postoji ta neka čudna privlačnost iracionalnog u svakome od nas, znaš, svi mi imamo nekad potrebu ono da se skinemo goli i vrištimo na ulici, nemam pojma, znaš, uvijek imamo potrebu za nečim iracionalnim i negde podcenjujemo moć iracionalnog u sebi, a u ovakvim aspektima života, posebno kada je nastup, posebno kada je stand-up comedy nastup, posebno kada su recimo open mic večeri u pitanju, postoji nešto ono, mazohističko i u nama, i u gledaocima, i u onima koji nastupaju, i postoji nešto strašno mračno, čega te užasno strah, ali te istovremeno i privlači. Posledno kad gledaš nekoga koji je prvi put na sceni. Pazi, ja mogu da ti kažem da je meni open mic
15 open mic-ova smo do sada održali, najtraumatičnija stvar na svetu. Znači, ja posle open mic-a 3 terapije ređem za redom i ranije sam i pivo i tako, sad više ne pijem, ali kako se zove, bila sam na ivici nerava svaki put, zato što open mic... ti moraš da, tvoja velika obaveza, moja velika obaveza kao producenta je da oseti ko je, da osetim ko je talent za stand-up. A najveći talenti nekada budu najgori na open mic-u i to je mnogo teška jedna stvar, to nije uopšte znači lako. Znači ja treba da kažem 20 ljudi se pojavi i ja treba da kažem tebi da nemoj da se baviš time jer si bio loš. A možda to uopšte nije u tom trenutku istina. Da. Često ljudi koji su izuzetno inteligentni i talentovani malo teže dolaze do samopouzdanja, zato što samopouzdanje je često vezano čak i za malo neobrazovanost, neobaveštenost i tako, i onda sad dođe neko koji je izuzetno samopouzdan, razumeš, i odradi strava open mic i ti ne možeš da dođeš i da kažeš ti ne valjaš, mislim, kako ti kažem, znači čovek odradio posao, mislim, da. Suludo je, znači, ali ti znaš da od toga nema ništa. Znači, to su strašne stvari, majke mi ti kažem, znači, a sa druge strane ti imaš, recimo, lika koji je, znači, onesvešćen, znači, od straha, treme i svega, koji je možda neviđeno pametan i neviđeno talentovan i tako dalje. I ti negde znaš da se u toj bulumenti krije ta osoba, ali ona neće biti možda dobra na open mic-u. I dosta ljudi, recimo, su se vraćali na open mic-a kod nas, zato ja uvek kažem, ajde vrati se ponovo, znaš, ne znam. Da. Ne mogu da, drugo ja ne smem da kažem ljudima nisi duhovit, nisi talent, mislim to je, ne sme da se govori to, prosto da. Možda si nekom drugom duhovit, možda meni nisi. Treće, znaš, ja mogu samo da kažem ovo nije stand-up forma, ovo nije, vrlo je moj posao tu odgovoran i zato to delo je kao prema hi-hi-hi, a zapravo ja tad najviše odlepim. Da. Jer ti kasnije kad već imaš sa kim da radiš, mada je stvar, sve vreme ti imaš ozbiljnu obavezu prema tim ljudima. Znači, ti moraš da meriš svoje reči, oni izlaze na stage, njihov ego je lomljiv, ne možeš ti sada dođeš i da razumeš ono kao šta ti padne na pamet. Sam skoro imala razgovor sa našom komičarkom Jelenom Radanović, znaš je, ona nešto, pričale smo na temu baš kako ja deliverujem svoje mišljenje, eto. Znači, bukvalno smo o tome pričali, o određenim nastupima, na primjer. Da li ti kažeš šta misliš stvarno ili da li ste za srednje žalosno i tako dalje. I nešto ja kažem, ona kaže, pa ti si kao Keva, znaš, to si sad rekao majka stand-up od toga, znači ono. Da. U isto vreme mi je drago, u isto vreme mi se plače. I ovaj, kako se zove. Da. I ja kažem Jeleni, pa Jelena, mislim, kako ti kažem, ja ne mogu da govorim ljudima tačno šta mislim. Moj mozak je jako oštar, to moraš da shvatiš, znači. Da. Ja ne smem to da kažem. Znači, i ona kao, pa dobro, tu si u pravu. Znači, i konačno mi je, znaš, ono, konačno je rekla da sam u pravu. Jer ona stalno kao, znaš, taj mama pristup. Pa nije mama pristup u pitanju. U pitanju je to da ja moram da budem sigurna da ćeš ti da odradiš posao. Razumeš, znači? Da, za početak. A to je vrlo bitan moment, jer sam ja taj koji... ja sam odgovorna za posao, znači za cijelu tu priču na kraju sam ja odgovorna, nisam ja odgovorna da li će tebi da se sviđam. Da. Razumeš, to je prosto može, ne mora, mislim, znaš, kao whatever. Ali recimo da se odradi posao, to jesam odgovorna i stojim ne samo sobom i svojim rečiju, nego i potpisom nekim, razumeš, da. I sad ti kao... Znaš, i sad ja dođem i kažem, slušaj galebe, mislim, znaš, da se razumemo, ti si total, znaš, na šta to liči, mislim, to ne može. Tako da je to igra ludačka, gde moraš da kažeš šta misliš, moraš da paziš opet, znači, da ne bi povredio nekoga, jer krhko je jako, bio si na stage-u i znaš. Da. Znači, to su prosto ogoljeni ljudi i moraš da imaš određeno poštovanje prema njima i ja mislim da ja zaista imam to poštovanje i da je stand-up RS negde i opstao zbog toga, jer zaista nikada nisam ponižavala i poništavala nečiji rad, da. Kakav god daje. Da. Znači, jer ti doprinosiš ovako ili onako. Znači, ne moraš ti da budeš u datom trenutku najbolji komičar, ali tom talasu koji mi pravimo ti doprinosiš i ja to poštujem. Da. I oko toga se vrti cela priča, znači, to je, da kažemo, igra živaca, u stvari, na kraju kad se sve sabere. Znaš kako, na kraju dana... Ljudi koji to nisu probali ne mogu da znaju i ne postoje reči kojima može da se objasni koliko je to zapravo zajebano.
I onda na kraju krajeva svako ko je skupio muda da izađe na binu, to je veći respekt. Već do neba. Je ozbiljan respekt. To je već ozbiljan respekt. Respekt do neba. Šta god na toj bini uradio ili uradila, šta god da se desilo to, koliko god da su talentovani, netalentovani, pametni ili glupi, to je potpuno nevažno. Skupio si hrabro da izađeš na binu, uzmeš mikrofon u ruku i da ono, 10, 20, 50, 100 ljudi koji sede ispred tebe... A obično je 150 na open micu, to je baš dosta. To je baš dosta. I postoji ogromna razlika između klubske atmosfere i scene, i velikog stage-a. To je ono, nebo i zemlja. Veliki stage je, nije realna stvar. Pa evo, znači mi se bavimo show biznisom, da kažemo, aj nazvaćemo ga tako u Srbiji. Ajde, zasluži. Zasluži je, posle ovoliko godina zasluži. Ajde, neka bude show biznis. Znači, mi se bavimo stvaranjem, da kažem, te zvezdane prašine. Znači, ti moraš da ostaviš tu, taj utisak da je neko zvezda kada radiš recimo velike eventove. To je normalno, tako se rade ti veliki prostori i tako dalje. Sad, ja volim naravno da to bude i vrlo poentirano i volim da to budu kvalitetni ljudi na tom stage-u, što se ne dešava uvek, to znaš. Da je često i neko koji ne zna da peva zvezda ili ne znam, nebitno, znači pravljenje zvezde je jedno, kvalitet je drugo. Da. Ono što sam ja htela da spojim su te dve stvari. Znači, ja sam nekako htela da mi imamo taj mainstream, znači, gde ti znaš da budeš duhovit, gde si dobar komičar, a i zvezda si. Da. Znači, ajmo da imamo malo neke druge zvezde. Ne moraju da budu Zdravko Čolić i razumeš u tom smislu, zato što je muzika ipak nešto drugo u odnosu na stand-up, ali mogu da budu neke zvezdice, znači da budu neke ličnosti koje nešto znače u javnosti, a nisu korumpirani, nisu, znaš, stand-up komičar ne može da bude u politici. Znači, on nije stand-up komičar, to je kraj. Znači, razumeš? Makar ne može u mojoj organizaciji. Mislim, pazi, dočekat ćemo i to da se razumemo, ali, znaš, jednostavno, znači, stand-up i politika ne. Znači, stand-up i laganje, varanje ne ide. Znači, da bi bio dobar komičar, ti moraš da budeš iskren sa sobom. I onda si i sa drugima. I negde ja sam tela brendiram to. Ajde da budeš to što jesi, jer stand-up jeste to što ti jesi. Znači, ne pričaš tuđu priču, tuđi dramski tekst i tako dalje. Znači, ti izlaziš sa svojim tekstom, sa svojim iskustvom, sa svojim telom i sam si. Da. Znači, ajmo da probamo od tih ljudi koji su možda... i outcast, i možda su i odbačeni, možda nisu, razumeš, jednostavno, možda su stidljivi. Da. Pazi, komičari su svi stidljivi, da se razumem. Ja volim da radim stand-up između ostalog, zato što stand-up komičari imaju neverovatnu dozu stidljivosti i egocentrizma zajedno ovako, i ti suštinski radiš sa decom. Ba da. Ti u stvari ergo, držiš obdanište. Znači, ergo majka. Ili majke mi ti kažem. Znači, pa ne, ne možeš da... Nekad si i psihijatar, ima to svega. Znaš, zavisi kuvarica, isto okej. Okay, kad si na nekom gostovanju, pa ono, brže bolje. Ali, hoću ti kažem, znači, jednostavno, volim taj neki infantilni ego koji ostane kod komičara. On je s jedne strane otvoren, pun, znači prihvata izazove, ide dalje i tako dalje, sa 100 godina on i dalje dete, razumeš, što je meni divno. Nušić je bio takav, svi komičari ostaju deca, to je suština. Međutim, naravno, tu ume da bude, ima svoju mračnu stranu, naravno, kao i, razumeš, svako infantilno biće, jer prosto, znaš, ti sad kao, razumeš. A takvi kakvi su se nagomilali grešaka u životu, verovatno, i navukli ko zna kakve traume, i onda to sve, kako se zove, sad sam zaboravio. I to zaboravio. Sve pukne nama pred očima u našoj kancelariji, ono, ni krivi, ni dužni, sedimo i kao, o, mi ovde vodimo posao, sve će da bude u redu. Pokušavam da se setim, sad ubiću se, kako se zove komičarka iz Ljubljane, Slovenije. Martina iz Maribora. E, tako je, Martina iz Maribora. Sećam se, jednom prilikom smo razgovarali i ona je rekla, kaže, šta je stand-up za nju? Kaže, stand-up je kada treba stvari koje ne smeš da govoriš psihijatru, da izgovoriš potpuno nepoznatim ljudima i da očekuješ da se za uzvrat smeju. Znaš, to je, tako da ima tu ogromne doze istine. I neko je jednom prilikom rekao, pa znaš kako, stand-up da bi bio smešan, mora prosto da bude smešan, znaš, tako, da. Znaš, ne možeš da glumiš humor. Humor humor ne može se odglumi. To je, recimo, najveća greška koju vidiš kod glumaca
koji hoće da rade stand-up. Koji hoće da pređu na stand-up. To što oni se potpuno pogube. Da. Oni jadni, mislim, ja razumem to. Mislim, meni, oni su navikli po jednom modelu da rade, mislim. To je kao da mene sad prebaciš i kažeš, aj sad zaboravi da si ikad se bavila produkcijom. Da. I kao, ajde sad da počni da nešto tamo sad. Ali ja ću uvek pristupati i iz ovog dela što sam naučila o produkciji, ne. Moraš da ubaciš i to. Da. Kao što si ti, mislim, znaš, ti si u medijima 100 godina, ti nekad znaš da smo se zezali, ti nekad sa mnom pričaš, razumeš, da. Ko na intervju, ja sam u fazonu, znaš, kao, otprilike, da. Znaš, Galebe, znaš, kao da ti ja ispričam i onda novinarski, da. Onako, a ja kao, ali mi sedimo na kafi, kao, znaš. Iskuliraj se, kao. Znaš, kao, će li se smiriti ova situacija napeta, znaš, ali to je normalno, znaš, da. Ja sam, recimo, isto dugo pričala, recimo stalno o pozorištu, o stand-up. Ja sam pre stand-upa radila u pozorištu i dugo sam već ja, znači dugo provodim vreme, da kažem, u tom live-u, toj živoj priči. Mm-hmm. I onda kad uđeš u taj rečnik i sve, ti potpuno odlepiš ti u jednom momentu, znači ono, tako da ja glumce razumem, oni ne mogu da izađu i da budu sad odjednom to što jesu. Da. Kad i ceo život uče da tumače to što nisu, ali imaju nešto u sebi unutra, pa znaš kako ide sa glumom, znaš, vrlo je komplikovan. Zato recimo Sandra Silađev, naša komičarka, ona je jednostavna glumica, mislim, ona je stvarno incident. Da. Ona je generalno incident, zato što je potpuno onako originalna i tako dalje, ali recimo to što ona iz glume uspela da se izbatrga i da uđe u stand-up i da zadrži od glume ono lepo, improv, snalaženje na stage-u, samopouzdanje, mislim, znaš, jer ovi ljudi koji nisu stali na stage-u, oni možda imaju najbolji tekst na svetu. Ali oni dok nauče delivery da rade, znači, ko živ, ko mrtav. Da, to je stvarno, to je pokolj. Mislim, to je pokolj, jer ti znaš da on ima divan tekst i preduhovit je, razumeš, ali čovek ide i jednostavno trese se, popije 60 piva, ti ga skidaš sa scene, znači ono, znaš, baš je zeznuto, to je užasno. To je iskrcavanje na Normandiju, ono, to svi se pokipa. Ja sam izašla za vreme stand-up festa sa 9. ove prošle godine, nekoronske, ovaj, kako se zove, sam izašla da najavim, da zapravo otvorim veče, bila je promocija knjige Sandrine Feminizam za početnike. Aha, da, znam. I mi smo se dogovorili, gde sam ja rekla, u sred festivala, totalno raščerupana i pod stresom, da ja kao otvorim, jer je to kao ima smisla sve, ja žena držim organizaciju, pa Feminizam za početnike, pa dolaze gošće, znaš, ono, sve pod kontrolom, samo da ja kao izađem i da kao samo kažem ko smo, šta smo, otkud to i tako dalje. Ja izađem i šlogiram se na stage-u, jer ja nisam stage persona. Da. Znači, ja izađem, ja jedan na jedan sam super, ali na stage-u, ja kad sam videla one žene, one sve gledaju onako sa noteščićima, znaš, da one sad slušaju o feminizmu, a ja ovako rekao, ovo nije za mene, ljudi. Ja, evo, Sandra, ona će, znaš, ono, u fazonu, totalno sam bila u fazonu, i, znaš, samo sam sišla kao, majko mila, znači, jer one očekuju od tebe nešto. Znaš, tako da komičari moraju imati jednu ozbiljnu onako dijagnozu da ti recimo iz, ne znam, ono tako studiranja, recimo filozofije, imamo Rašu i tako, imamo razne sa filozofskog fakulteta, mnogo vole da filozofiraju. Filozofi, istoričari, sociolozi. Istoričari, sociolozi, to nam je ono, jedan kroz jedan i ove, kako se zove, znaš, ti sad kao sediš i čitaš knjige iz filozofije, i slušaš kao neku muziku dobru, i onda u jednom momentu kao ti sad izlaziš na stage i pričaš njom. Kako dođe do toga? Mene užasno interesuje. Mislim, jel tebi je realno to? Znaš, znači, kako je izašao on na kraj? Ja iskreno mislim da je to zapravo uvek negde čučalo. Pa da. Znaš, i da nekako, znaš, sama činjenica da studiraju to što studiraju ili da se interesuju za neke druge stvari u životu su možda simptomi koji pokazuju jednu vrstu dijagnoze. Pa ne, jednu... ja lepo kao. Ne, jednu simptomi vrstu, dijagnoze. Jednu vrstu radoznalosti duha, jednu vrstu znatiželje. Nazvaćemo to znaš, tako. Znaš, tako, znatiželje, jer postoji još jedna stvar u stand-upu, ti moraš da razumeš stvar o kojoj govoriš, ti moraš da razumeš njenu problematiku, ti moraš da razumeš njenu strukturu, ti moraš da razumeš njenu suštinu, ti moraš da možeš u svakom trenutku da je dekonstruišeš na njene sastavne delove. To znači da moraš da imaš jednu vrstu analitičkog uma. I društvenjačkog dosta, mada mislim i matematički se dešava, ali moraš da definitivno budeš
kad kažem obrazovan, ne mislim, znači ono, ja znam, mislim, ne znam da su ti dodali da sam elitista, ono, na prvom. Ne znam, to nisam čuo, to nisam čuo. Da, recimo, i to mi je zalepljeno, ne, zaista, znači, moraš da imaš, da imaš nekakve informacije, jer ja, kad god dođe, recimo, na prvu radionicu stand-up komičari, koji su ono u fazonu, znači, postajem zvezda za 5 dana, to je to, kao, znaš, ovaj, kao, ovo, samo su mene čekali, znaš, da. Mislim, što je super i treba to da imaš, jer ne bi izašao na stage, mislim da nemaš to, i onda ja dođem i kažem, ok, znači sad ovako, sad svi mislite da ćete biti najbolji komičar i tako, treba da mislite, jer zašto biste radili nešto ako ćete da budete najgori ili bez veze, znači motiv je u redu, znači što se toga tiče tu stojimo, rekao, ali ono što je problematika je to što vi sad morate da ubedite nas 200 u publici ili 2000 u publici, što si ti gore? Da. A što ja nisam gore? Da. Što on nije gore? Mislim, svi mi imamo svoju priču. Zašto ti, znači ti moraš da imaš informacije, moraš da imaš tematiku dobru, moraš da imaš, dobro, delivery je nešto što je stvar scenske, znači osvešćenosti. Ali ti bez neke poruke u celoj toj priči, gore samo šta radiš, pričaš vice. Da. Razumeš, kome je to zabavno, okej, nije ni to loše, znaš ono nekad, kako ti kažem, znaš, pročitaš, mislim, ja recimo volim o Romima, mislim, nazvaćemo ih tako zbog podcasta, ali hoću ti kažem, znaš, ja obožavam te viceve, posebno kad neko imitira, baš se uživi onako, znači, hoće da objasni, pa to ti je, razumeš, i meni je smešna ta osoba koja to imitira, nije meni smešan vic uopšte, razumeš, tako da ume da bude smešno sve. Nije problem u tome, razumeš, problem u tome što stand-up mora da ima poruku, jer on znači stand-up. Znači, ne znači ja sam došao da budem smešan, nego znači ustani i reci šta imaš, iako možda gomila ljudi to ne sme da kaže, ti moraš da kažeš i da budeš smešan da te ne bi ubili, kao što je rekao Steve Martin. Da. Znači, budi smešan, bolje bi ti bilo. Ako ne želiš da najebeš. Ako ne želiš da pogineš, znači, smeh. I to je oružje koje je korišćeno od davnina, iz tog razloga što tebi kad neko dođe harizmatičan i nasmejan i ti sve po spisku, ti ćeš kaži, jo bože, svašta zamisli ludaka ovo ono, da. Razumeš? Ali ako dođe nadrndan s pištoljem, mislim, kreće rat. Da. E to je stvar istine u stand-upu i stvar istine u humoru i uopšte, znači, e to je ono što novi ljudi koji žele to da rade treba da znaju, to je odgovornost koju moraš da nosiš. Ne možeš da se baviš time samo zato što hoćeš da budeš na sceni, da. Ali ja isto razumem tu nasušnu potrebu. Ja zaista razumem. Nasušna, sumnjam da je nasušna, ali ajde. Nasušne, pazi, znači ja razumem da ti hoćeš da smuvaš ribe, mislim, znaš, sve mi je jasno, ja stvarno, znači, sam keva, mislim, očigledno, ovaj, tim komičarima, mislim, ja razumem sve i da ti hoćeš da budeš poznat i da hoćeš da se afirmišeš i da jedna devojčica bar da te vidi kako si go... Mislim, sve mi je jasno, razumeš? Da. Ali, brate mili, znači, ovo je ozbiljna priča. Da. I kada dođemo do te tačke, tu se uglavnom rastajemo. Da. I sad postoji još jedna stavka, pošto smo mi negde društvo koje je u povoju, iako, dakle, razlog prvenstveno zašto si ovde je zato što je stand-up RS proslavio 10 godina postojanja, tako da, čestitamo, srećan rođendan. I pričat ćemo... I festival nam je deseti po redu u oktobru, sad ako korona ne zaustavi normalno. Tako da, i ući ćemo u tu priču da ispričamo ceo taj razvojni put, kako je to izgledalo, jer to sigurno ne bilo jednostavno počinjati bilo šta novo, posebno na našim prostorima, bilo gde na svetu je ono, posebna vrsta agonije i posebna vrsta istrajnosti, negde juneće upornosti je potrebno da bi se istirale stvari do kraja i verovati u sebe i u svoj proizvod i kada je ceo svet okrenut protiv tebe, što si ti zapravo uspela da izneseš na svojim leđima i to je možda ono, tvoja najveća zasluga, stvar koju niko ne može ti oduzme šta god da se desi sutra u životu. Ali postoji kod nas to, jer pošto nemamo razvijenu kulturu stand-upa, prosto ona je u povoju, mnogo je bolja nego što je bila ranije, pošto ranije nije bilo uopšte, sad je negde donekle ima nas nekolicina koji smo kao to ljubitelji komedije i dajemo otvorene šanse ljudima koji se isprobavaju možda prvi put i tako dalje i organizacijama koje pokušavaju nešto da razviju, ali u suštini veliki broj publike, posebno ove najšire, najkomercijalnije kada su komičari poput Srđana Dinčića i slično, koji privlače taj najširi sloj ljudi,
dođu, sednu skrštenih ruku i u fazonu su, ajde da vidim kako, da me nasmeješ. Da vidim da li si smeši od mene. Znaš, da li vidim da li si smeši od mene, ajde da vidim da me nasmeješ, ili su u fazonu, ne želim da me nasmeješ. Znaš, on dolazi. Znači, ljudi imaju vrlo često, kada nekoga ne poznaju i nemaju poverenja prema toj osobi, negativan stav koji ti kad izađeš na scenu moraš prvo to da razbiješ. A sad sa svim tim problemom samopouzdanja, to je ozbiljan zadatak. Pa znaš šta, ja sam ubeđena da mi koji smo započeli celu tu priču u Srbiji, mi smo imali najviše prepreka. Znači, niko nije imao prepreka ko mi. Ali poenta jeste u tome da u nama svima leži jedan onako jedan borbeni tip, razumeš, ovaj, ili riba, ili tip riba, nebitno, ovaj, koji spavaju zapravo. Znači, nas problemi trigiraju da ih rešavamo. Ne. Tamo ili vamo, ali moraš da, znači ti, ako imaš neku prepreku, ti ćeš gledati da je pređeš. Meni, kao meni, znači ako mene lično pitaš, su prepreke fascinacija. Znači, ja obožavam da imam prepreke i ne podnosim da imam rutinu. I ne podnosim da ide sve po loju i ne želim da me poštuješ i da me ljubiš guzicu. Super mi je kad me ne poštuješ. Da, da. Zato što onda ja imam priču koju treba da ti pokažem. Znači. Da. Jer ja nemam nikakvu inspiraciju ako ti dođeš i kažeš ja ona, znaš, mislim ona, to je onda završeno, što bi se reklo. Da, da. Ne, nije. Znači, hoću izazov, to me drži živom, razumeš. Komičari isto mislim da tako razmišljaju, ali mislim da to nisu skroz osvestili. Da. Ali ti recimo možeš da imaš loš nastup. Ti posle tog lošeg nastupa moraš ponovo da izađeš. Znači, to je, razumeš, vrlo zajebana situacija. Znaš, kao, gde sam, šta? Znam. Znači, znaš i sam. Znači, da. Ti možeš da izađeš i da failaš totalno. Ali da toliko failaš da čak ne moramo mi da ti kažemo, nego znaš, ono, samo to, da failaš i da svi gledamo, i da svi gledamo u ono, ovaj, da li kit neki ili što god. Da, da, da. E, znači ono kao, da, kao, jel ima ta, ništa, ja ću kafu, znaš. Može takav fail da bude i da ti ponovo izađeš. Šta ćemo onda, razumeš? Borac. To je poenta. Ti se, znači to da si stiljiv, to je osobina. To je stečena osobina, razumeš? Ali u svima nama realno postoji taj kao, ajde da vidim da li mogu, znaš. I ovaj, mi koji smo prvi dizali celu priču, ja da sam znala šta me sve čeka, ne bi to radila. To je prvo i osnovno. Znači, zato što sam ja imala 280 nervnih slomova koji nisu klinički potvrđeni, jer nisam otišla da proverim, razumeš? Ali ja sam sigurna da su to bili nervni slomovi i niko me neće ubediti da nije. Znači, to su stvarno ozbiljne borbe. Znači, ja sam, okej, okay, evo da ti počnem recimo od početka, ovaj, vezano za sam start. Znači, mi kad smo krenuli, kada je to bilo? Mislim, ovaj, pa gledaj, znači ja sam seminarski rad radila, open mic mi se zvao, seminarski rad na fakultetu. Koji to godine? To je bilo 2000 recimo 6. I ja sam bila potpuno nesvesna svega u životu, osim toga i stand-upa, znači, ali sam bila nesvesna pozorišta, stand-upa, konkursa, performera kao takvih, ja ću to tek kasnije skapirati šta se tu dešava, znači, ja sam i dalje debila, ajde da kažemo tako, iako je to kao navodno uvredljivo. E, i ovaj, kako se zove, ja organizujem taj, kao za seminarski open mic, tu učestvuje cela moja ekipica sa faksa, mi dramimo, tu nešto levo-desno, imamo i plakate, imamo čak i sponzore, rakiju, svi se odalamljujemo na pola open mic-a, koji se uopšte ni ne održi na kraju, normalno, razumeš, gde, kako se zove, ja shvatim da ništa ne može tako se radi, ko što sam ja zamislila. Znači, kako sam ja mislila, neće ići. U međuvremenu, ovaj, ja počinjem da radim kao organizator, pa posle i producent u Bitev teatru i počinjem da organizujem predstave koje su potpuno, znači, moderne su uglavnom, kao što znaš šta Bitev radi, i u tom smislu tog nekog izraza su približne stand-upu, znači, samo zato što je moderno u pitanju, ali ovo sve ostalo je potpuno drugačije, znači tamo su ekipe glumaca, reditelji, scenografi, kostimografi i tako dalje, znači u stand-upu toga ničega nema, ali negde mi je drago da sam bila u takvoj vrsti pozorišta, jer je i Bitev imao taj neki svoj haos, zato što je, razumeš, negde uvek radio te moderne stvari, nove tendencije i tako dalje. Ove, takođe mi je mnogo drago što sam sedala s Jovanom Ćirilovim u kancelariji, to moram da spomenem, zato što mi je to bio, ove, to je čovek koji je mene najviše zaista naučio organizaciju u verovatno 20 rečenica.
Znači, to se tako radi. Mislim, ja sam bila u fazonu, ja želim ovo da budem kad porastem. Mislim, da. Možda ne moram u ovom životu, u sledećem, razumeš? Da, da, da. Ali to je čovjek koji je, znaš, imao izjave poput Milice, znači, kad je timski, budi timski igrač, nemoj sve sebi na leđa, znači, ono, izmakni da. Ja, budi mi. On je mene učio te neke od početka stvari. I ovaj rekao mi je kao, gledaj širu sliku i pazi na detalje, mislim, znaš, to jeste organizacija. Znači, ti moraš da vidiš, tvoja šira slika mora bude koja je poruka, šta radiš, a poruka je ta, a paziš na detalje, jer ako ja danas, ako ja propagiram stand-up kao takav, reklamiram ga, promovišem ga, ja ne mogu da se učlanim u SNS. Da, da. Znači, sve je bitno, ne mogu čak ni da sedim sa njima, jel shvataš? Da. Mi se ne razumemo. Tačka, kraj. Znači, to je... Ja ni sa kim ne bi sedala od ovih, svi ovi. Da. Nema šta ja da sedim sa tobom. Ti i ja se ne razumemo. E, to su ti detalji, znaš, kao navodni detalji. To je navodni detalj. Zato što suštinski ti, ako neku ideju predstavljaš, ti više nisi samo Galeb. Da. Razumeš, ti predstavljaš i ideju. I tu, tu sam ja dolazila do velikih, recimo, lomova, gde, recimo, to moji komičari ne znam ni da li znaju, pravo da ti kažem. Da, da. Znači, oni ni ne znaju šta sam ja sve doživljavala, ko je hteo nas sve da kupi, uzme, zauzme, razumeš, da bi to od toga napravio šalu i komiku i zarađivo pare, i to velike pare, znači one koje ja nikad neću napraviti u Srbiji, one bi napravili, razumeš, da. Na jedan drugi način, jel? Ali da jednostavno poguraju, ali da iskoriste sve naše resurse. Znači, meni se to zaista dešavalo, razumeš, ali to je ono što komičari, na primjer, niti znaju, niti sam nešto imala potrebu, kako ti kažem, da ih uvlačim u to, jer to je jedna stvar, razumeš, koja, kako ti kažem, je mene pogađala, što bi njih, razumeš. I tako. Ali, ovaj, to je to neka početak, znači, bitev, svi ti ljudi u BTF-u, pa onda naravno moj Rage Against the Machine stav gde ja ne podnosim apsolutno nijednu instituciju i onda shvatim ovaj, da ja ako u BTF-u ne mogu da se snađem, ono, da opstanem, razumeš, koji je ipak, kako ti kažem, umetnost za sve ostalo, da, ovaj, da ja uopšte nisam za instituciju, mislim, šta će u instituciji? Da. Razumeš, jer nije da sam ja sad kao u marketinškoj agenciji pa mi kao tesno, znaš, nego je meni tesno u pozorištu gde su svi ludi, da. Razumeš, i meni je tesno, da, da, da. Znači nešto tu razumeš, nešto tu neštima, I onda je bilo to kao, ovaj, počela sam sa stand-upom, još uvijek sam radila u Vitevu. I onda je to polagano krenulo i onda je bio taj jedan sudbonosni poziv iz Slovenije od strane Slavka Škvarca, znam da će mu biti drago ovaj, da čuje, ovaj, kako se zove da ga spominjam, on je pozvao i pitao me, slučajno sam se javila na telefon i to od sekretarice u BTF-u, slučajno, znači potpuna slučajnost, i ovaj, i Slovenac mi kaže, kaže, jel vi imate stand-up u Srbiji? Ja kažem, nemamo, ali ćemo da ga imamo. Znaš, tako je nekako počela ta priča, zato što je on ovaj, radio festival Lent u Mariboru, koji je gradski festival, i imao stage stand-up comedy. I bio u fazonu, oću SFRJ, ja sam Tito, znaš. Da, da. Ja kažem, mislim, ono, znaš, okej. Okay. Bilo je tu Slovenaca i Hrvata i tako, oni su ipak Evropa, znaš. Imali su oni stand-up malo pre nas. I ovaj... I ja sam, kažem ti, već radila to open mic, već sam se zanimala uveliko za celu tu gužvu, međutim, nemam pojma ni odakle da krenem, ni šta da radim. Znači, bukvalno mi treba taj jedan, kako ti kažem, trigger koji će da pukne i da kažem, e, sad ćemo da radimo, znaš. I ovaj, on kad je pitao kao, jel vi imate u Srbiji, ja rekao, nemamo, ali ćemo da ga imamo. I ovaj, i on rekao, ok, whatever. Mislim, znaš, ono, ova žena, znači, gledala previše, prohujela sam. Kaže, ovdje u BTF-u su svi ludi, kaže. Ne, pa za ono kao, bože, koja je ova žena, znaš. I ja kao, ok, i tu smo stvarno se pokrenuli i počeli da vrtimo pedale. I ja sam taj festival čak radila 2 godine, sam tamo bila manager stage-a, pa sam upoznala tamo, mislim, sve žive, znaš, ono, ove, i nežive, mislim, što se tiče i saradnje. Tu sam neke divne saradnje napravila, tu sam počela da sarađujem sa Ninom Bantićem, koji je tvoj kolega novinar, ovi koji živi u Londonu, pa sam sa njim počela, to ćeš posle, ćemo da načnemo koga smo sve doveli, ali... Ono, stvarno je, to sam recimo u Sloveniji sam dosta ljudi upoznala, jer Slovenija je ipak jedna onako kulturna zemlja. Živeo sam u Ljubljani 2 godine. Jeste, pa znam, i imaju i više sredstava, jel, za neke stvari, tako i ti njihovi festivali su zaista jači u smislu
možeš da dovedeš dosta i gostiju i tako, znaš, ono, prosto može da se mingla ono što festival jeste, mislim, da se malo izminglaju ljudi. Ove, a to, nažalost, kod nas stalno, mi stalno napravimo mi festival i sve, ali nemamo taj deo jedan gde dođu, razumeš, gde ceo svet dođe. A to je taj fond koji mi nikad nemamo, a to su gosti koji su jako važni, recimo, znaš. Da. E, tako sam ja, recimo, upoznala brdo ljudi jer su oni dolazili samo da budu gosti. Pa da, to je fora zapravo da... To svi, je festival, svi ti festivali u suštini bi trebalo prvenstveno da budu platforma za umrežavanje, upoznavanje. Tako je, uopšte se ne radi o nastupu. Mislim, svi kao festival, znaš, i kao 15 minuta nastupam, znači, čekaj, znači, to su recimo performe. Onda imaš ove ljude koji kupuju karte i tako, ali mislim da ne kapiraju... da treba bukvalno sa svih strana sveta da dođu ljudi koji se bave recimo stand-upom i da ja imam kao organizator novac da im kupim karte, na primjer. Da. Makar to. Da. I razumeš, ili da razumeš imamo Airbnb, nebitno je. Ali da ja imam one osnovne neke da sad ne, znaš, ne mogu ja tebe da zovem i da kažem, a jel možda potrošiš 2000 evra da dođeš u Srbiju, mislim. Da, ne može. Nema smisla, razumeš. Ali recimo ako se ti baviš time i živiš u Americi, doći ćeš, ako ja kažem zvanično, ovaj, dobit ćete kartu, dobit ćete smeštaj, dođite da se družimo, da pričamo, da, posebno drugačije, seminari i tako dalje. Znaš. Da, posebno drugačija stvar u Americi jer je tamo stecište, tamo se rodio stand-up. Tako je, naš, tamo oni je... nama trebaju. Mislim, da, da, da. Ne možemo da ih baš... Mislim, mi ćemo da kupimo kartu za Ameriku i za London, ali oni neće, znaš. Dakle, to. Da jeste, to je tako prosto. Ali recimo Slovenija meni tu pomogla jer sam ja... Taj festival stvarno je bilo lepo i, ovaj, i to je bilo 15-ak dana je trajao svaki dan stand-up. Kada je to bilo, koje godine? To je bilo 2010-a, 11-a, 12-a, tako nešto. Ili 11-a, 12-a, tako. 12-a je bila, znam, Maribor grad, Europska prestolnica kulture je bio. Ove, znači, znam da sam tad radila sigurno, znači 2011-a pre toga i tako tu. Da, znači, a ja sam počela 2009-e sve da rolam. Znači, kako si zapravo počela, kao ko je bio prvi... stand-up nastup, prvi komičar, poznat, nepoznat, nije važno, ali ko je bio prvi stand-up nastup ono, u Srbiji organizovan, kao da kažemo da je tehnički, pravno, formalno bio stand-up? Pravno, formalno, Srđan Jovanović u Bitefu, jer sam ja tad radila u Bitefu. Hmm. Tako da smo mi u Bitefu uradili to, grupna terapija mu se zvao nastup i sa time smo otišli kasnije u Sloveniju i on je zapravo čovjek koga ja kad sam upoznala sam pomislila, bože, ovaj čovjek može bude stand-up komičar. Da. Zato što on jeste ovaj, pokazivao sve znakove, ovaj, ali zaista je imao taj neki humor onako malo i prljaviji i tako dalje, a glumac je inače. I ovaj, tako da sam ja njemu, on je čak u tom stand-upu i ima deo gde ja njega maltretiram da on napiše ovaj stand-up, ovaj, zato me možda i mrze svi, on je kriv, ovaj, što se dala kažem, ali ja sam bukvalno njemu rekla, ej, imamo zakazan nastup u Mariboru, ali bukvalno, znači, normalno, da li želiš je prvo pitanje, ali... i to je pravno formalno. Da, da, da. Znaš, kao, da li želiš da idemo, znaš, ono, idemo, znači, da. I ovaj, i bilo je kao, znaš, ništa nastupa, šta da i tada i tako idemo, odnosno mi u Maribor, levo, desno, i on kao, šta će čovjek, normalno će skoči bombu, mislim, završena je priča, on hoće stand-up, vrti se tu, Slovenija se uključila, znači, moramo gađemo. Da, da. I, ovaj, i onda smo gađali, i ja sam i dalje bila u Bitefu, ja mislim da sam ja još godinu dana bila u Bitefu posle toga. I ovaj, kada sam izašla odatle, ovaj, onda sam, ja mislim, posle mesec dana osnovala stand-up.rs. Znači, mislim da sam mesec dana kao bila, odmarala sam od ne znam čega. I, ovaj, ali kako se zapravo osnuje stand-up.rs, odnosno stand-up ono, trupa, ili pošto u tom trenutku još uvijek nemate nik svoj klub i ništa. A da nemaš komičare. Kako si nalazila komičare zapravo? Tako što si lud. kako se zove, pa znaš kako, ja sam bila tad na gajbi kod Keve moje i baš je bilo smešno pošto nisam imala posla i nisam iznajmljivala gajbu i onda sam sedela u svojoj sobi, nazvaćemo je moja soba, pošto imam 150 godina, šalim se, nemam, imam 27 i kako se, znaš, kao moja soba. Da, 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 da. I kako se zove, i sedim i sećam se, moja pokojna majka kuva nešto, razumeš, i čuje neko da ja pričam u sobi nešto mi ovo, mi ono. I otvara vrata i gleda ko smo mi, razumeš, ja sedim u pidžami za laptopom i telefoniram.
I završavam razgovor i ona kaže, Milice, ko ste vi? Znači, u fazonu odlepila sam, razumeš? Ja kažem, ćuti, ja sad telefoniram, hoću da završavam neke stvari, moraju da misle da nas je mnogo. Da. A ja sam zapravo bila totalno sama, ali sam bila u fazonu, ne mogu ja da zovem i da kažem, ja sam Milica i mislim ko ću, znaš, mi, naš tim, naša ekipa. I to je krenulo prvo tako. E, i onda ovaj... I onda je prvi open mic bio, znači prvo je Srđan Jovanović radio, sa njim sam radila neko vreme, ja sam radila i dalje u Bitefu i tako to je se paralelno bilo. I onda sam ovaj, bilo fuzon, ok, šta nam trebaju? Pod A, komičari. Da. Pod B, promocija. Pod C, neko mesto za koje će nas vezati ljudi, ne bili napravili što bolju promociju. Da. I pod C, festival. Da. Znači, to je ono što mora da se uradi. Pod jedan, da ne bi neko drugi uradio. Ove, nije to pod jedan, ali tu je. Da. Ove, kako se zove, moraš da brendiraš. Znači, brendiranje je, ono, sam shvatila, još, ono, kao i u Bitefu i ranije, otprilike kako funkcioniše. Stojiš iza svog projekta 200 na sat i radiš, znači, daješ sve od sebe. Znači, u svakom smislu te reči. Znači, to da li ti znaš u tom trenutku ili ćeš naučiti, to je sad već razumeš. Ali, otvorenost interpretacije. Tako je, i improvizacije, ali mi smo zemlje improvizacije. Ali, ovaj, ali jednostavno, znači, znaš da moraš da guraš do kraja. Znači, nema ono, joj, da li bi ja, ne, znači, ne. Ovaj, ja imam to i to je dobro i kraj. Znači, nema, znači, ne odustaje. I onda je to bilo, u suštini, ovaj, sa open micom prvim je krenulo, ovaj, u KC Gradu je bio prvi open mic. Ja sam prvo nešto bila tipa na B92 tadašnjem učenom i još par nekih... Čekaj sekund, ove... je li to onaj open mic kada je Vikler bio? Jeste. Jo, Isus. Jeste. E, da, evo svi znaju. E, ali kako se zove, fantazija od open mic-a bio. Ne, ali znaš što je najbolje? Meni, ja sam tad shvatila ja mogu da radim ovaj posao. Ali, ove, znaš zašto? Zato što mene on uopšte nije iznervirao. On je izvređao sve ljude, ponašao se bahato, napio se, znaš, on mene uopšte, mene to nije pogodilo uopšte. Zato što sam ja to shvatila kao show biznis neki. Ne, to je genijalno. To jer je možda... jednostavno, ja uopšte nisam to nešto lično ili ne daj Bože, znaš, kao nešto nama upereno ili dira moj žiri ili šta god je radio, mislim, pošto je dramio tu nešto. Šta god ljudi mislili, to je dan danas jedan od najiskrenijih nastupa. Jeste? Ne, pa to nije nastup, pravo da se razumemo, ali recimo on, jedino što je uradio u celoj toj gužvi je bio Vikler, a mi smo dobili reklamu. Znači, ništa treće, ništa se loše zapravo na kraju nije desilo. Nije, da, istina. Razumeš? Ovaj, e, to je recimo poenta, znači na tom open micu je ovaj, bilo fantazije. Mislim, tad je došlo, ja se sećam, evo kad se tad radio KC Gradu i da me pozove i rekao, Milice, zvone ceo dan telefoni, ja ne znam šta će da bude ovo, ja kažem, kako to misliš? A ja bila, a ja sam uvek, to kako to misliš je prva rečenica. Milice, rasprodato je, kako to misliš? Da. Zašto je rasprodato? Znaš, kao pa, jel nisi srećena? Ne, jesam, ali zašto? Znaš, ove, i tako dalje. I ove, evo, kao, čoveče, znači, bruje telefoni, kao, ja ne znam kako će da dođu svi ljudi, uđu, šta ja znam, ja kažem, kako, znaš. Kako to misliš? Kako to misliš? Ja rekao, pa sto, ja rekao, pa dobro, 100-200 ljudi stane, levo, desno, nama je cijela Sava Mala bila puna. Ljudi, znači tad Srđan Dinčić još nije počeo da radi sa nama, on mi je pričao da je bio na ulici, da uopšte nije mogao da uđe, znači da je to bilo, to je katastrofa bila od gužve, znači svi su došli koji se zanimaju za komediju, za nešto novo, za ovo, za ono, znači cijela Sava Mala i igrom slučaja mi sad klub imamo koji se dodiruje zidom sa KC Gradom, znači ajde da kažemo da je u KC Gradu sve počelo, iako je Bitef bila neka predpremijera, ajde da kažemo ti neki, znaš, ono grebanje počeci i to sve, ali da smo mi zaista krenuli u pravo, ono, rokanje, to je bilo sa KC Gradom. Sa KC Gradom, da. I da li... Sa tim prvim open micom. Tad sam ja videla, u stvari, ludilo mozga prvi put u životu, znači, u smislu da uživo u mojoj organizaciji 20 ljudi stane na stage i da priča svoj tekst. Znači, to je prvi put da sam ja u šoku bila potpuno. I da pokušavaju da nasmeju neku publiku. Da. I da li je neko uspeo? Znaš šta, tada je Perišić Aleksandar pokidao. Znači, on je tada bio toliko smešan, još je bio smešan i pre nego što je došao, zato što, kako se zove, me je pitao neka totalno stidljiva pitanja i ja sam već bila u fazonu od ovog leba nema. Da. Ove, međutim, on kad je izašao, ispričao je neke tako, mislim, uvrnute fore, on je jako, jako uvrnut humor imao od samog starta.
Najviše volim da su ga odgajale tata i tata i da u Kraljevu, mislim, da, znaš, ako je to moguće. Kao i svi ljudi koji slušaju Primus. Tako je, tata i tata su ga odgajali i išli su u lov, ali na leptire i tako neke. Sećam se toga, ali ne sećam se sa cijelim tekstu, u svakom slučaju znam da sam plakala od smeha i on je stvarno bio dobar na tom prvom, znači stvarno dobar, ono, znaš kad je dobar. Open mic bio. E sad, bilo je dosta tu i padova i failova i tako, tad je Nikola Silić recimo bio i bio je skandalozan, znači bukvalno skandal, i ja sam videla nešto u tom čoveku što mi se kasnije obilo glavu, ali kako se zove, šalim se, u svakom slučaju on je recimo tek na drugom open micu prokinuo, on je na tom prvom katastrofom, ali ja sam nešto, meni se on činio duhovit. Da. Meni se on, ja sam njemu rekla onako nesrećnom, pošto je baš failao, rekao, prijavi se ti za drugi, znaš, kao... pa da vidimo mi. Da vidimo, znaš, ako izađeš taj drugi put, možda nešto bude, zato što je stvarno bio veliki fail za njega i tako. Ali bilo je naravno gore kod Cilića, mislim, ali on je nekako obećavao i pukao je, znači, od trema i to. Ali obećavao je nekim tim humorom, prijavom, pošto oni šalju i prijavu, pa mi gledamo i video i tako kako razmišlja. Ako napišu, ja sam pesnik iz Aranđelovca i volim da pišem 16 tera, znamo da nije za open, mislim, kako ti kažem, ne možemo to da ostavimo. I tako, mislim, on, i onda, ne znam, bio treći, pa četvrti, tako, sam 15 open mic koji imamo iza sebe. Jelena na trećem pobedila u Domu omladine. Jelena Radanović. Da, ona isto pokidala. Nju kad vidiš, odmah znaš da tu ima nekog žarišta. Pa ima, da. I ona je prirodno duhovita, znači retko se dešava da se toliko nasmejem, a da nema nikakve veze ni sa čim, znači da. Ona zaista ume da ispuca. I ona je jako specifičan i lik i sve kod nje, znači ona jeste za stand-up, iako ona to lomi non stop. Da. Znači ona svakih 6 mjeseci nije jeste. To smo već navikli. Da. Dok sam tražila ovu knjigu, inače Jelena mi je pomagala, pa smo našli lažnu, lažna članska karta za biblioteku. Da. Ja sam to napravila Jeleni kao ona uzme knjigu, pa ja zapišem, pa onda da bi mi vratila knjigu i tako, znači to je taj neki idiotski smisao za humor 12 godina, znači mi smo ipak odrasli ljudi, ali ona je, recimo, ja, Srđan je, mislim, isto, ne znam, mislim, Srđana sam ja, njegov drugar iz Sremske Mitrovice, Srđan Alatić, glumac inače, pričamo o Srđanu Dinčiću, da, okay. E, njegov drugar je sa njegovim tekstom došao na open mic, prvi. Sa Srđanom Dinčićem tekstom. Aha, dakle, Srđan Dinčić je napisao tekst. Napisao tekst i nije hteo na stage. I dao je taj tekst svom drugaru. Tako, i dao je Srđanu pozdrav za obojicu. Znaš, ono, pozdrav za Sremsku Mitrovicu. I znam da je delivery bio onako glumački i nije baš nešto bio, on čovjek nije prošao uopšte i šta ja znam, i ja mu kažem, pa tekst ti je dobar, znaš, dobar ti je tekst. On kaže, pa nisam ja pisao tekst, što je super jer je bio fair, mislim, gomila njih prevede Bill Burra i kao ja sam to smislio. Da. Mislim, znaš. Ja znam, susretali smo se s time. Da, jeste. Vi imate gun control, jeste. Da, vi kao... Na Dorčelu gun control, znaš. Da, mi ostali nemamo internet. Nemamo, mi inače i ne gledamo stand-up, to je isto dosta bitan moment. To mi je super, znaš, kad prevedeš Louis C.K. kao tebra, znači... Prevedi nekog manjeg komičara, znamo ga na pamet, smiri se, znači baš je bez veze. I to isto kažemo uvek na open micu, svi komičari i ja kažemo, ljudi, mislim, mi ćemo provaliti da nije vaša fora, jer će biti mnogo dobra. Da. Znači, ne možeš ti prvi put da budeš toliko dobar. Da, jasno. Ne postoji. Znači, da postoji, mi bi ga, razumeš, uramili i jednostavno ne postoji. Niko prvi put nije bio toliko dobar. Znači, čim je toliko dobra fora, nije tvoja. I kako se zove, vidi se kad je verzirano nešto i to se sve vidi. I uglavnom, da, ja sam Srđana Alatića tad pitala, ko je pisao, ko pa Srđan Dinčić, ko je Srđan Dinčić, sad Srđan Dinčić bio u Survivoru, držem da ja gledala Ubilo se Survivor, nemam pojma čemu se radi, pio kažem, dobro, šta, whatever, rekao, pa dobro, bi on probao, šta je ovo, ono, i na kraju oni snime, on sa Nemskoj Mitrovici u pozorištu, prvog ili drugog, ne sećam se, aprila, mi prvi slavimo, zato što je dan šale, snimi on klip i pošalje mi, kako se zove... Krata klip neki. Klip stand-upa, Srđan Dinčić snimi sa babama i apotekom i tako to, njegove one prve fore,
kojih se svi rado sećamo i, i ja se isplačam od smeha i kažem, aj molim te, znači dođe u blow up. I on dođe onako najskromniji na svetu, što je dan danas, jer ga poznaješ i znaš, dođe i kao, pa ne, mislim, znaš, nisam ja ovo, znaš, ono, mislim, on je bukurno za 15 dana. Ja mislim da je on za 15 dana postao već dobar. Da. Znači on je tipa, zato što je pisao ceo život. I on je samo morao da stane na kraju na taj stage i normalno delivery mu se popravljao i to nećemo ni da pričamo o tome, ali sam tekst i to, on je odmah bio dobar, da. Jer on je pisao od malena. I to se vidi. On je meni pričao da je on pisao anegdote za ježa kad je tipa bio u osnovnoj školi i da su mu objavljivali anegdote, znaš, tako da. On je pisao aforizme sa 13 godina. Ko s 13 godina? Znaš, kao, zašto se nisi lepo drogirao i pio aforizme, si ti normalno. Znaš, ono, totalni ludak, ono, baš mi je bilo to smešno, znaš, kao, pa zono, on piše aforizme, znaš, ali to se ulazi u njegov lik i delo. Jer je on zapravo jedan tako, eto, i on je van vremena, i on je, znaš... Jedina zamerka Srđana Dinčića je što je previše dobar. Jest. On je stvarno dobrica, neviđena dobrica. Neviđena dobrica, ali, hvala Bogu, ima nas par oko sebe koji kažemo, saberi se, ne možeš baš, ono, znaš, da daješ svoje bubrege ujutru da. I popodne ostalo. Jer on zaista, znači, ono, mada i on razume sve to, znaš, on, jasno je njemu sve, on samo prosto je takav. Da. Nije on uopšte naivan, on samo prosto... Retko se sreću tako dobronamerni ljudi, on je baš dobar i dobronameran. Dobronameran i uspešan. Da. Dobronameran i uspešan je baš retko. Ja ne znam da li ih znam puno. Pa ja znam Srđan. Pa da, to. I znam tebe. Ali ti si mnogo luđi. Eto, šale ni od kuda. Ajmo dalje. I Dinča posle 15 dana postaje... Pa da, on postaje vrlo brzo dobar. Ispod mene kao, Bela, šta je što? Prestaje da bude ona iz Survivora, postaje stand-up komičar. Jeste, postaje stand-up komičar i postaje onako... Jedan dečkić, razumeš, koji ono, je otvoren za sve, ono, sve može, mi idemo njegovim kolima svugde. Sećam se jako dobro tog punta, gde smo se nabijali nas petora, razumeš, i bukvalno dođemo bez vazduha, ono, sa koksakijem, ono, do Slovenije, znaš, ono, jedva se doguramo. I onda je bilo to vreme, to je bilo doba nevinosti, što bi se reklo, medenog meseca, kad nismo imali nikakav specijalan, mi smo samo hteli da organizujemo nastup i da nastupamo. Znači, nije bilo koliko para, da li je ovaj rekao nešto, prosto nismo ušli u te batica momente još uvek. I meni je to najlepši period u stand-up RS-u, ne u mom životu, ali u stand-up RS-u da. Što ne znači da sad nije lepo, jako je lepo, ali je skroz drugačije. Znači, potpuno. Ali tad smo mi bili svi založeni za jedan isti cilj i bili smo jako nekako, to stvarno to neka nevinost, nekako jednostavno samo hoćeš da imaš do jaja nastup. Znači, sve ostalo potpuno nebitno. I meni je to divna jedna emocija bila i tad smo se slagali lepo i tad nije bilo ko je bolji, ko je loši, ko ima više para, manje para i tako dalje. I to su stvari koje su kasnije naravno pokvarile celu priču, međutim, meni nije žao što se novac uplete u sve te priče, zato što ti kroz to onda imaš još jedan filter i na kraju ostanu ljudi sa kojima stvarno možeš da pričaš. Da. Jer prosto jeste pare ljude kvari i ostalo, da, istina je, da, u ovom poslu je to velika istina i da, kada vide kintu, jednostavno počinju drugačije da razmišljaju i sve je to istina i tu nema nikakve diskusije. Samo je pitanje da li ćeš ulagati taj novac koji zaradiš u sebe i biti bolji, samim tim i čovek bolji, mislim, i bolji profesionalac i tako dalje, ili ćeš samo zarađivati pare radi para. I to, recimo, razlikuje Srđana Dinčića i mogu da kažem mene i tako neke ljude koji ulažu dalje u posao i vrte priču, dižu priču, oće priču i tako, Sandra Silađev, Jelena. Mislim, mi smo svi drugačiji, ali smo negde tu isto miženici. Znači, nećemo da se prodamo, kao nećemo da radimo bilo šta da bismo imali... razumeš, nekakav novac veći ili šta god, nego ćemo gledati i radimo ono što mi odaberemo da radimo, naplatit ćemo to i bit ćemo zadovoljni. Znači, ne, prosto traženje u Srbiji, razumeš, ogromnog novca je nemoguće. Mislim, to je, razumeš, to su kratke stvari, kratkoročne, ali nekog normalnog, da. Znači, to je izvodljivo jako i onda... Recimo, na prvom open micu nije bilo pitanje može se živi od ovoga, znaš, pošto je bio prvi open mic, svi smo znali da ne može da se živi. A recimo sad prvo to pitaju. Da. Oni dođu, znači nemaju tekst, kako treba, nemaju sređen, verovatno nisu za taj posao. Da.
samo će izaći, mi smo im dali šansu. Oni pitaju da li može da se živi od stand-upa. Ja kažem, kako misliš da živiš od nečega, nisi ni izašao da vidimo da li znaš. Znaš, ti već prodaješ nešto što uopšte ne postoji, razumeš, i već pregovaraš sa mnom, razumeš. A mi još uvek ne znamo šta ti radiš uopšte. Da. E, to je ono što dovodi, razumeš, to je taj uspeh, novac. To su stvari koje kvare priču, da. Ali, kažem ti, ostaju oni koji shvataju pointu. Da. E sada, u toj početnoj fazi koju ste imali, u tom razvojnom putu, kada je sve bilo novo, kada ste sve učili u hodu, kada ste imali sad taj neki ono nenormalno veliki entuzijazam i želju. Znam kad mi je Srđan pričao, znači koliko je on veliki, pazi, koliko je... Sponzori su. Da. Koliko je, kad mi on pričao samo koliko... Samo kuma da me ne budu... Ne vrini. Kad mi on pričao koliko je on veliki zapravo zaljubljenik u humor i u komediju, i koliko je zapravo činjenica da se pojavio stand-up RS bila platforma najzad nešto gde mogu da budem ono što hoću, jer on je meni pričao da se on je u Survivor prijavio da bi bio duhovit. Da bi bacao fore nekoj javnosti. Da bi bacao fore i nekoga vidio, da. Da bi ga neko vidio ko baca fore, to. Ne, on je rođen za to. Ne, I sad baca fore uvek. Mislim, sa njim ne sediš nešto bez veze, nego on uvek baca fore. Šta više, on je... Pozdrav za Dinčića. Što više, on je nesposoban vrlo često da vodi ozbiljan razgovor. Ma da. Čim je ozbiljna tema? To je nategnuto jako za njim ozbiljno. Mnogi komičari, zapravo sam primetio, da je smisao za humor u velikom, ne svima, ali kod velikog broja njih, smisao za humor je bio nekakav odbrambeni mehanizam koji su oni razvili u nekom vrlo, u nekim formativnim godinama. I to je jako manipulativan, zato što su mnogo harizmatični. Da, strašno. I ako im poveruješ, ugasio si. Da. Znači, realno. Znači, užasno su harizmatični. I onda kad treba jer da se... Jer kao zasmevate sve vreme i onda, znaš, ti totalno ne znaš ni levo ni desno, znači gotov si, ono, 100%. I ode sam ozbiljan razgovor dođe ova. I spinuju te tako celog života. Celog života za sve. I nikad nisu krivi zato što te obrlate na istu foru. Zato što je sve vreme smešno. Sve vreme smešno i onda kao šta sam ja uradio? Da. Hi, ha, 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 završena priča. Sad, dešavalo se sa stand-upom ono što se dešava sa mnogim drugim platformama koje se pojavljaju u Srbiji i kasne značajno za svetom. Stand-up komedija 2000. godina sa vama kada se pojavljivala u Srbiji, ona je u tom trenutku više od pola veka, ono 70 godina kasnila za Sjedinjenim Američkim Državama. Pritom sa glomaznošću te zemlje, sa brojem ljudi koji tamo živi, sa dužinom neprekinutim razvojem te kulture, tih niša, ne samo stand-upa, nego i improva i slema storytellinga, i storytellinga i svega i svačega, po klubovima kojih ima beskrajno mnogo. Znači, beskrajno. Ljudi su na internetu dobili jednu destilovanu, jednu prečišćenu, jednu ono finalnu formu stand-upa. Ljudi kada vide Bill Burra, Louis C.K.-a, ne znam koga sve, od Georgea Carlina. Oni kažu, mi nemamo to. Da, mi, da. I onda oni gledaju to im je model, to im je blueprint. I onda vide početne korake razvoja stand-upa u Srbiji i počinju sa tim, ono, odmah da pre negativno, da upoređuju ta dva, koji su neuporedivi, potpuno. De facto, neuporedivi, i počinje pljuvačina na sva usta. Kažem ti, taj deo bio dosta dobar, zato što je tada nisi bio u, kako ti kažem, na spotlightu i mogu si da radiš i da se razvijaš na miru. Mi smo sad na spotlightu, sad već mora da se malo paze neke druge stvari. Znaš, recimo tada, samo je bilo bitno da nas boli dupe. Znači, to je jedino bitno. A mene je stvarno bolelo ovo što misle drugi. I posebno što sam ja odrasla i radila i tako dalje sa svim tim ljudima koji su pljuvali. Znači, nije da sam ja sad kao, znaš, došla iz nekog drugog grada, druge zemlje, pa sad kao u šoku sam. Znači, ja znam ko su ti ljudi. Da. Znači, nema tu levo-desno. Jasno je meni, razumeš šta se tu dešava. I prošla sam negde sa njima već te faze. Pojavi se neko novi pa ga mrzimo, znači sve to znam kako ide. Da. I onda me to nije nešto mnogo, stvarno me nije pogađalo. S druge strane, ja sam znala da, taj prvi period mora da bude takav i da, znaš, dok ne dođemo do nekog finalnog proizvoda koji znaš, nešto... Ja mislim da mi još nismo došli do nekog proizvoda koji može da ide na svetsku scenu. Ali mislim da hoćemo, ako nastavimo, ako ne budemo odlepili, razumeš? Pa ne, pazi, svi smo mi na ivici da odlepimo, baveći se nezavisnim poslom potpuno u Srbiji, mislim, to znaš i sam. Znači, mi se samo nadamo najboljem da nećemo da odlepimo, ali suštinski ćemo se boriti za to.
Znači, poenta priče je mi smo već krenuli, znaš, obišli smo dosta i Evrope i zovu nas puno Ameriku, u Australiji smo bili tako, dobro, Australija, to je bilo manje više, ove, više ovako zezanje, ali hoću ti kažem, znači, već se to širi se kao ideja, širi se kao srpski stand-up, znaš, kao, već postoji neka priča oko toga. S druge strane, mi smo ovde doveli neke vrlo važne ličnosti koje su nastupili i koji su hteli da nastupe u Srbiji, jer su znali da je ovde situacija vrlo napeta. A to je ono što ti ja pričam o obrazovanju, opet i kad si obavešten. Naravno, da kada imaš informacije kako u Srbiji, da će ti biti čas da dođeš tu da nastupaš. Da. Razumeš? Ali Amerikancima, recimo, nekako ne polazi mnogo za rukom da budu obavešteni dovoljno, ali Englezima polazi. I nama su Britanci bili to veliki. Da. Mislim, najveći, veliki komičar. Neki od mojih najdražih komičara su bili Eddie Izzard, mi je broj jedan, Dylan Moran. Tako je, on je bio dva puta i ponovo će doći, on je predivno biće, mislim, koje je ono, Eddie Izzard, znači, to je ono, napisala sam na onom postu što si lajkovao, ne znam da si čitao. Ove, ne znam da li si čitao. Pa, da li ljudi lajkuju okolo, znaš? Ja pročitam. E, da, to je tačno, stalno za baranskim pričam. E, da. I ovaj... fora je u tome što Eddie kada je bio, znači, meni se sve promenilo tada. Da. Znači, Eddie Izzard kad je došao, znači, do tada je bilo to kao open mic-ovi, radimo ovo, radimo ono, nastupamo, imali smo čak i Dom omladine, već je bio i festival, znači, nismo mi nešto sad kao, nemam pojma šta se dešava, ali i dalje nisam doživjela tu vrstu, ne mogu to da objasnim, ali bukvalno uzbuđenja na 500.000 entija, znači, kada je došao on i kada sam ja osetila tu harizmu, jebote. Znači, ajde to stage, drž, ne daj, to smo već navikli, razumeš? Ali on je stvarno harizma, mislim, znači, on je jedan, onako, ne, onizak je, mislim, i tako dalje, to on je, kada je ušao, kao da je ušao tajfun, razumeš, sa energijom, on miran čovjek potpuno, razumeš? Ali to je, znaš, kad je to već došlo do nivoa da on ne mora više ništa kaže. Da. I, ove, i ja se sećam da se meni tu zavrtao život zato što sam ja tada isto i Srđanu i meni, pošto Srđan i ja to moram da kažem, da je Srđan moja velika podrška u standup.rs-u i da smo on i ja ove, zapravo ljudi koji su zaduženi za realističnost situacije u celoj priči. Znači, mi smo zaista, znači, održali celu priču. On kao performer, ja kao producent. Znači, da njega nema, ja bi odustala. U nekim momentima. Zato što je on čovjek koji zaista, znači, pomera granice samog komičara i prisustvuje koliko može. Znači, on je ipak performer. Ali koliko može, on prisustvuje. Znači, kad se nešto dogovoriš, meni kada je trebao neko da vodi na festivalu, on je tek počeo da radi. Ali ja sam mu rekla, moraš. Da. Jel shvataš? Nema levo desno, moraš. On. Da. Kada Eddie Izzard došao, ja sam ga pozvala i rekla sam mu, samo imam divno iznenađenje za tebe, on je bio u fazonu, šta si sad smislila? Ja sam rekla, otvarat ćeš Eddie Izzarda i on je bio u fazonu, pa u nesvest, normalno, razumeš. Ali, znaš, meni je strašno važno bilo Srđan Dinčić otvori Eddie Izzard. I recimo, njemu je bilo važno. Mnogo mi je bilo važno da svi hipsteri koji su kupili karte za Eddie Izzard da slušaju Srđana Dinčića. Da. Jer ako već pričamo o toj priči, ako je jedan Eddie Izzard poštuje Srđana Dinčića, onda možda bi mogo i ti malo da poslušaš. Da. Kada pričamo o to srpsko-američkoj, britanskoj, znaš, ono, razlici. Da. Da, postoji razlika, ali ti treba budeš ponosan na ono što imaš, a ne stalno da pljuješ. Da. I to je ono što meni, a Eddie Izzard je ponosan, vidiš, ono, ovaj, na nas što nas je upoznao. A ti nisi, razum, malo je to, ja to ne volim kod nas, zato ti kažem, znaš kako se kaže, u glavi malog čoveka svaki je problem veliki. Pa upravo tako, ali ne poštuješ svoje, znaš, ono, a naš worshipuješ Bill Burra. Bill Burr je imao reku ludaka iza sebe koji su taj put napravili da bi došao Bill Burr. Ja ne kažem da je Bill Burr super, mislim, car je, ali jednostavno, ako ne bude došao, nije car. Ali jednostavno, znači, to je situacija koja ti, znači, u odnosu na dat trenutak, možda budeš svesan svoje istorijske dimenzije u tom momentu. Znači, ako mi imamo 10 godina stand-up i tvoj komičar jedan je, ono, imao
tvoj, mislim, srpski, imao je, ne znam, iza sebe 2500 nastupa, napunio dva put sam dom sindikata, specijal mu je, ne znam, pogledan koliko puta, obišao ovo, obišao ono, znači, najavio je Dizarda, najavio je Dilana Morana, znači, ono, čovek prisutan totalno, razumeš, 10 godina, znači, ne možeš da kažeš da nije uspešno, jako je uspešno. Znači, samo on nije imao put, on je pravio sam. Da. I, to jest, mi smo zajedno pravili sami to sve, jer, kažem ti, bez takvih saradnika ne može da se radi. Mm-hmm. Mislim, ja sam mogla da maštam do sutra, ali razumeš. Tako je. Mislim, tako je, tako je. Je to znači, dobro, na tom nivou i ostalo. Možeš da misliš šta god hoćeš, ali da kažeš da takve osobe nisu učinile puno za domaću scenu je potpuno besmislica. Ma, besmislica potpuno, naravno. Mislim, kao, razumeš, svi su oni, pazi, svi smo mi, zapravo, razumeš, ti neki delovi te slagalice i tako dalje, to je normalno, razumeš, ali i mi vučemo jedni drugi da izdržimo u toj priči, znaš, ono, jer, znaš, ako smo se ti i ja nešto dogovorili, tipa radimo zajedno neki projekat, ako ja odlepim, ti ćeš meni dođeš i da kažeš, molim te, nemoj da odlepim, razumeš, i ja ću da kažem, okej, zbog tebe neću da odlepim. Razumeš, ali samo zbog tebe. Znači, da, ne možeš uvek ti da držiš volan u ruci. Tako je, moraš, moraš da daš, a s druge strane kad si loše, znači ta osoba, ako ste dobri partneri u poslu i u životu dobri prijatelji, šta ja znam, će da razume da, znaš, ono, da popusti malo. Recimo Srđan kad je dobio drugo dete, znaš, ja sam njemu rekla, ja znam da će tebi biti sad katastrofa i reci mi samo koliko hoćeš nastupa i da li hoćeš. Da. Razumeš, jer ja to znam, znači, ja nemam decu, ali, brate mili, ja znam da ćeš ti biti van sebe, to mi je jasno, razumeš. Da. Znači, samo mi reci, ne mogu, znači, razumeš, smanjit ćemo nastupe, oborit ćemo to, znaš, onda kao zašto nema Srđane nastupa? Pa ne nastupa zato što čovek mora se odmori ipak, ne. Da. Razumeš, znaš, ali to će ti reći, recimo, lupam. Neko ko je kao u fazonu ljubomorena Srđana će kaže, pa vidiš, on više ne nastupa, koliko nastupa. Znaš, ja sam u fazonu, ne, on ne nastupa da bi snimao jednu emisiju, snimao drugu emisiju, razumeš, i imao decu. Da, on ima, znači, ne, on prosto ima ne može sve. Da, on ima neviđen tempo. Da, ovaj, mnogo je, mnogo. Znači, on je, sećam se, mi kad smo putovali onda zajedno, on snimao je kviz, sve. Pa je snimao Ivanovića, pa je snimao još nešto sa njime, pa je onda snimao ne znam šta, pa onda ode ovamo, sve vreme pritom ono, živi u Mitrovici. U Mitrovici, kao, da. U Mitrovici, i onda sedne u kola i onda tipa vozimo za Niš. Da. I onda nazad. U Nišu nastupate, vas dvojica ti najavljuješ, da. On nastupa, puna sala, sve, vraćamo se, znaš, ono, kao jedemo s nogu i ćao. Da, i on nazad u Beograd, razveze nas po Beogradu i onda on vozi nazad za Mitrovicu. Da. Znači, potpuno ludilo, znaš. Yes. Lik je, da, lik je ko mašina, samo funkcioniš i sve vreme je divno raspoložen. To je ne, nikad te nešto ne naduvava. Da, da, da. Pazi, imala sam ja situacije sa njim, neću otkrivati, da. Ove, gde je bio na rubu živaca, ali to je stvarno retko. Znači, i ovaj, to je retko i to znamo da je kraj, da je stvarno, znači, muda. Da, da, da. Kada već baš pukne, ovaj, ali to je onako retko i to je, ali on je u svemu tome zaista ostao, to je bitno, znaš, zašto je ta desetogodišnjica bitna, zašto je, znaš, ono, zato što zaista je teško ostati, znači, to što smo mi uradili prve 2-3 godine, ja ne kažem da to nije teško, zato su potrebno onako, to je potrebna jedna ludost i hrabrost, ali poprilično i neiskustvo, znaš, zato što ne znaš šta te se čeka, pa kao ajde, znaš, ovaj, kad znaš onda si u vazonu, oh my god, ne ponovo da prolazim ovaj pakao, razumeš, znači skroz su drugi nivoi, ono. Ove, kako se, tako da to skakanje bombe je nekako uvijek bilo lakše, barem meni, razumiješ? Kad ne znaš u što skačeš. Tako, ne znaš, ono, skačeš, pa sad, mislim, ono, ko živ, ko mrtav, mislim, na kraju krajeva, znaš, ipak se mi bavimo tim kreativama, pa kao, znaš, otkud, malo je to kao neozbiljno počelo, razumeš? Nije to bilo, mislim, nismo mi bankari, razumeš? I sad znamo da je ozbiljno, i sad znamo da bismo se održali, razumeš, da ne bi stvarno odustali, jer je teško, znaš, udarac. Svaki udarac sa strane u smislu na našu, tu, da kažem, priču je nekad stvarno ti to teško padne. Ti pomisliš, ok, znači i dalje će dolaziti ljudi koji hoće da se mi pozabavimo njima, da radimo sa njima, jer mi smo, kako ti kažem, izvor svih tih ljudi. Svi ljudi koji sada rade su prošli kroz našu organizaciju. Znači, barem na jednom open micu. Znači, svi su oni prošli. I baš sam se zezala Teodori i za nju. Pozdrav za Mitrovicu, pozdrav za Mali Zvornik, znaš. Ove, kako se zove? Teodora je... Teodora je moja asistentkinja i ja sam Teodori baš rekla,
Ovaj, bože, znači onako u besu, ona me čuje uglavnom u najluđim situacijama i ja kažem, bože, je li neko prošao pored nas da se nije očešao? Da, da, da. Znači, je li ima neko da je prošao samo i da je samo prošao, popio kafu i otišao? Znači, da. Ne, svako je uzeo nešto što mu odgovara, što je meni okej. Ali mi nije okej da ti se ponašaš da mi ne postojimo, na primjer, ili da ti si to čuo negde drugde, ti si na internetu to sve vidio pa si znaš. Ne, mi smo napravili to i treba da respektuješ to, da. Prosto najnormalnije, ne moraš da nas voliš, priča da sam ja ne znam kakva, sve to u redu. Ali naš od respekta počinje priča da. I ako misliš da budeš profesionalac, tu se i završava. Da, da, da. Jer ako ja tebe mislim, mi se družimo već 100 godina i tako, ali ja tebe kao profesionalca u ovom trenutku poštujem i ne razmišljam ništa drugo. Da. Znači, moraš da poštuješ neke stvari. A recimo to ljudi nekako u Srbiji baš teško rade i to na kraju krajeva znaš i sam. Mislim. Da. E sada, kada ste se oformili u tu prva postava stand-up RS, kako je izgledala? Ko su bili? Prva postava su bili, znači Aleksandar Perišić je na prvom open micu pobedio. Da. Na drugom open micu je Neša Bridges bio drugi, a Nikola Silić treći. Ja mislim da je tako bilo. Dobro. Ako sam se ogrešila, ja se zaista izvinjam. Na trećem open micu Jelena Radanović je pobedila. Čekaj samo sekund, znači Neša, Silić, Aleksandar, Srđan. E, a Srđan je došao ispod žita. Preko tog teksta koje smo čuli da je dobar. Znači, nije bio na open micu. On je ono kao... to je bila ta prva petorka. I tad je stvarno, znači... Tad je bilo verovatno najlepše. Tad smo najmanje zarađivali. Ali smo baš dosta putovali. Ali i družili smo se puno. Jedina osoba tu koja nije došla iz potpune anonimnosti je Neša Bridges. Ali Neša Bridges je nekako, njegova geneza je sasvim drugačija od ostalih, zato što on, mi smo ga znali sa klipova i sa gostovanja po televizijama, gde on imao neku formu nečeg... Nešto je bilo, a ne znam šta. Nije to bio stand-up, ali imao elemente stand-upa, ali on imao i imitacije, i rekvizite neke koristio, svašta on... Koferče sa rekvizitima. Da, imao je koferče. Nosio je koferče generalno posle. Koferče sa rekvizitima, pa je onda vadio svašta iz tog koferčeta, imitirao i onda je glasove imitirao, svašta on to radio. Pa znaš šta, Neša je došao sa imitacijama i na open mic. I mislim, videlo se da je čovek talenat, mislim, iz aviona, ali prosto ja nisam znala šta da radim sa njim. Da. Ja bukvalno nisam znala. Recimo, Neša je jedna od mojih velikih rizika i rizičnih situacija u životu, zato što sam ja znala da sam ga ja ugasila. Da. Mislim, ne kažem da on nije u tom odnosu, ali nas dvoje nismo iz iste priče. Da. Znaš, on je čovek koji je na izvoru talenta, ali sa brdo nedorečenosti u drugim smerovima. A ja sam onaj koji treba da napravi nešto od toga, razumeš? I prosto tu smo se uvijek i sukobljavali. Znači, mi kad smo se upoznali, ja sam mu rekla da nemam pojma šta da radim sa njim i tako dalje, pa on meni rekao da je njega ne volim. Znaš, koji argument, znaš, ono, kao ti mene zapravo ne voli, ako ja zapravo nemam pojma šta se dešava, ono, ne razmišljam baš o tome, ali kao da... Tako da je on sve tako nešto... bio u fazonu kao to imitiram, pa radim, ja sam prvo fazonu, ajmo napravimo nešto od ovoga, znači, ajde da mora da bude priča, pa smo onda pričali, sećam se da on mene stalno zezo, znaš, ono kao, ja kažem, dobro, ovo mora da ima vezivno tkivo, on se iskida od smeha, ma ti nisi normalna, znaš, kao vezivno tkivo, ha, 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 znači, sprda me, kako ja krenem sa pro jezikom, on me sprda, i to je bilo stalno zezanje, znači, ono, onda je nešto bilo, onda sam mu rekla neku budističku od drveta da ne vidi šumu, pa je ono vrisno od sveha. Jesi ti to stvarno meni rekla? Da. Jesi ti meni rekla da od drveta ne vidi šumu? I tako. Znači, on mene uglavnom sprdao. Da. Ali smo nekako napravili nešto. Da. I u jednom momentu je ta muzika koja je bila ubačena u Blow Upu, gde smo prvo radili. Prvo, to nam je prvo Resident klub bio. I tu smo stvarno ostavili kosti u Blow Upu. I u Blow Upu se rodila ideja o Bena Kibi. Zato što je Blow Up držao Trifa, sa kojim ja sad držim Ben Akibu, a pre toga je držao Ben Akibu u Nušićevoj ulici i tako je počela cela ta čudna priča. Da, samo da pomenemo, dakle, završimo samo segment sa Nešom Bridgesom, mesečnim kad sam upoznao Nešu, Neša je neverovatan talenat. Neviđen. Neviđen, ja mislim da, ne znam da li sam upoznao talentovaniju osobu,
Sandra i Neša ti se po izvoru talenta rvu, što se tako, mislim, ovo je žensko-muški princip, da. Ali iskreno, znači oni su baš na izvoru, ono, da. Tu nema, samo što je Sandra školovana glumica, da. I tu počinje druga priča, a Neša je, mislim, Neša, nemoj da se ljutiš, da. Ali ne znam kako da te objasnim, da. Tako. I s druge strane, Neša ima neviđenu harizmu, da. Kad nastupa, ja sam viđao da Neša British uspe da bukvalno omađija publiku. On omađija publiku. Yeah. Znači ja sam čuo da je on na jednom stand-upu uspeo svu publiku da izvede napolje da igraju kolo na ulici. Znači on je... Znači to je nivo kontrole... To je nivo ludila ozbiljno. Van pameti. On nivo kontrole publike, tako je. Apsolutno, neverovatno. Jeste, on je... Pa i bilo je mnogo situacija. Bilo je situacija sa Nešom, neverovatno... Sa njim sam, ja mislim, najviše ludila. Mislim, nema što da mislim. Jasno je kao dan da smo imali najviše ludila, ali sa njim je baš bilo to sa publikom i to kako on jeste, zna da omađija, strašno je prisutanje. Da. On kada je u performingu, to ne mora biti samo stage, može biti i ovako nešto, ali kada uđe u to, on je neverovatno prisutan i tu je i svugde je i ima mnogo muda za neke stvari. Da, stvarno ima mnogo muda. To ne može da mu se ostavlja. Meni je mnogo žao što on, nas dvoje smo bili, kako ti kažem, odlična simbioza za neke dalje stvari. Međutim, ja razumem Nešu, mi živimo u Srbiji i prosto razumeš, mnogo je lakše raditi, kapiraš, stvari samo nastupati i ne razmišljati puno o tome, znaš. Da. A ja sam zaista želao da mi radimo dalje, da radimo jače, znaš. Da. Jer on jeste talent, ali jednostavno mora da ide napred, mora još da grebe. Da. I oni svi to moraju, da. I to njih i muči. Nisu oni, razumeš, neraspoloženi zato što je stvar gotova. Da, to je najveći stvar problem. Stvar je počela, znaš, da. Zato je muka, znaš. Da. Znaš, moraju budu bolji. Ne možeš ti sad, znaš, sa istim forama da izađeš za 5 godina, pa onda moraš da... Zato se pišu novi tekstovi, ne pišu da. Se ti sad ne znam šta, nego jednostavno ti moraš da probaš dalje, da ideš dalje. Jer si ti neko ko nosi taj, da kažemo, barijak promene i onda ako ti ostaješ isti... Razumeš, vrlo brzo ćeš ostati negde iza, neko ko razmišlja tako će da te, i tako, mislim, ali to je u stand-upu baš vidljivo. Da, stand-up je forma koja živi na bini, ne van nje. Nastaje na bini, razvija se na bini, nije stvar koju napišeš na pačetu papira, pa je razvijaš na papiru, pa tako onda, ne, ti imaš ideju, premisu, i onda je brusiš na bini, što znači da moraš da imaš konstantan rad, konstantan nastup, ono, 7 dana te nema na bini, već je problem. Jeste. Tako da... I moraš da imaš svoj izraz, kao i svi, naravno. Da, ali ga opet otkrivaš na bini. Da, ali ga sve vreme kopaš i ti se menjaš. To je, znaš, ono, sa 20 si hteo ovo, sa 40 ono, da. Znaš, recimo... statistički u svetu, komičari tek u zrelim godinama uspeju. I to je statistika. To ne može da se, znači, pobije nikako. Da. Retko ko, kao mlad, ima šta da kaže. I to je istina. Ima, ali to je ono rebelijanstvo više nego bilo šta drugo. Na nivou fore. Na nivou je fore. A i to kao, mislim, znaš, kao istomišljenici i tako dalje. Ali recimo, te poruke stižu kasnije. Da. Tako da, zapravo, ljudi sa 40, negde, to su te neke godine, kada zaista imaju već šta da kažu, e onda oni mogu već da budu i ti komičari o kojima smo malo pre pričali, a to su Louis C.K., Bill Burr i tako. To su ljudi kojima već svega dosta. Da. I recimo meni je to najsmešniji humor. Meni je najsmešniji kad je nekom svega dosta, a i dalje živi. Razumeš? Da. I meni zato, je to show odmah. Zato je meni ovaj poslednji Louisjev nastup nakon celog seks skandala... Genijalan, toliko je mračan, toliko je dark, ono, zato što valjda je toliko toga pretrpeo sada i više ništa nije ostalo čega može se plaši. I sada je izašao ono guns blazing, znači sada je all out. Jeste, bukvalno... pa zato što i oni jeste negde, ja razumem da oni tako zviznu u nekom momentu, jer on nije, kako ti kažem... Neću ja braniti nikoga, ali prosto on je debil koji se napio iz kinogaće, mislim, razumeš, treba biti realan, mislim, nije sad napadao agresivno i tako, mislim, ali nije trebao to da radi, ali ja razumem, ti kad zasmevaš 10.000 ljudi i svi plaču od smeha, razumem, mislim, ja sam imala situaciju sa Dilanom Moranom, kada je bio prvi put,
dve ribe, i to lepe ribe, su se preko stage-a popele u Domu omladine, tamo znaš, ono, ovaj, kako se zove, iza, u Zabinju, ovaj, tamo, ovaj, one metalne stepenice, da bi došle do Dilana Morana. I Dilan, pošto nije smelo se puši unutra, je naravno zapalio, ovaj, u, ali u WC-u, razumeš, da, jer nije mogo da izdrži. I, ovaj, i njih dve su uleteli, ja čujem neko, bili smo samo on i ja u backstage-u, ispred je obezbeđenje. Ja čujem nešto, rnge, neko, šta god, i čujem neke glasove. Ja dolazim, na šta se dešava, nikog živog nije bilo, samo nas dvoje. I ovako dolazim, a on se trese ovako koliko se iznervirao, dve ribe došle i otprilike tražile mu seks. Da. Razumeš? I kao sve to, kao jel mogu ovo, jel mogu ono, pritom lepe neki i tako dalje, a on potpuno ne za interes. Znači, da, za te stvari. Jednostavno, da, čovjek potpuno u drugom filmu. I ovaj, on se baš iznervirao i tad me uhvatio za ruku i rekao, ono, vodi me odavde odmah, znači, ono, da. I ja sam ga ja odvukla tipa u, neki od onih rupa naših gradskih, nebitno. Znači, ono, da, samo da ga niko, znaš, ne smara. Jer fore kod komičara, oni nisu, oni se često ne lože na te takve priče, znaš, ono, na to kao da ribe. Rock and roll lifestyle. Da, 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 nije rock and roll lifestyle i često su alkosi, znači mnogo manje narkosi, a to je zbog priče, verovatno, jer ne možeš ti sad, razumeš, ovaj, toliko da otvaraš kapisle urađen, verovatno, a od pića valjda može da ide, znaš. Tako nijansiraš ga fino. Recimo, da. Recimo da kažemo da ga je fino. Ja sam, da imali smo jedan nastup gde je zbog votke Red Bulla, ne, rakije Red Bulla, na pola nastupa čovek rekao doviđenja, prijatelju, do piški. Da, ko? Stranac, Reginald D. Hunter. Nisam bio na tom nastupu. E, dakle, dešava se, bio je taj kultni klub u Beogradu, mogu svakako da kažem, u Nušićevoj ulici, Ben Akiba, koji je zapravo bio stan u zgradi na trećem spratu, nekom deli je bio. Sjećam se da su tamo svoje vremeno često održavali, recimo, pub kvizovi, da uvek su imali nekakav program sa strane, pored klasičnog ono koktel bara koji su oni gajili tu, godinama je on tu postojao. Ovaj, premestili ste se gde? Ono su gde su se premestili i vi ste tu onda ušli. Znači, u Nušićevo je tu Ben Akiba je držao Trifa, koji će kasnije otvoriti Blow Up. Blow Up je bio u 29. novembra. U 29. novembra, koji se zove Blow Up, mi smo stand up i tako dalje i sve je tako hi hi hi. Znači, ovaj, i tako je zapravo počelo. On je došao sa Adamom, njih dvojica su našim DJ-em, ovaj, i prijateljem i tako dalje, ali ovaj, oni su tada bili, kao da kažem, glavni u Blow Upu, eto. I onda su oni došli da predlože meni da imamo jednom nedeljno stand-up u Blow Upu. I onda sam ja rekla da može, ovaj, super da imamo svoj kao neki resident klub. Može, ali sam rekla tom prilikom, ali komičari moraju da dobiju pare. Sećam se da sam, mi moramo pare da dobijamo. I ovaj čovek šokiran, razumeš, pošto sam kao, znaš, sad kao, znaš, dolazim i kao pogađam se. Ja sam bila u zonu, niko za džabe ne može da radi, jer mi neće raditi. To morate da shvatite. Znači, ono, i kao, dobro, šta god, ovo, ono, Trifa je u suštini mene provalio, čime upoznao, i pustio me. Znači, video je da tu, ovaj, da će biti sve urađeno, ali da će biti malo ono, ovaj, da ću ja tako malo, ovaj, dramiti. I kako se zove, i onda, ovaj, smo mi u Blopu nastupali par godina, tu su rasli Srđan, Jelena, ono, Neša, Nikola, Aleksandar i tako dalje, pa su se pojavljivali novi, pa je bilo, festival je krenuo 2011. On je bio Dom omladine, pa se preselio u Dom sindikata, pa će sada budu u Sava centru i tako dalje, znači idemo na veće. Ali, ovaj, Blow Up je sve vreme radio. Znači, on je cele godine radio, a mi festival u oktobru kad radimo, tu rokamo velike scene i ono, pozorišta ili domove i tako dalje. Blow Up kad se desio, zapravo tada je prvi put krenula priča po gradu da se dešava stand-up. Zapravo pre toga stand-up nije postojao ono u kao svesti. Rečniku. U svesti ljudi kao kada su izlasci noćni u pitanju. I sećam se kada se Blow Up pojavio, da su ljudi bili u fazonu, idemo do Blow Upa da vidimo šta je taj stand-up. Znači, to je bilo kao da eksperiment, da vidimo šta je, na što veliče, idemo da se malo ono, smejemo ovim budalama. Ne da se smeju zbog nastupa, nego da se smeju ljudima koji nastupaju. Ovaj, to je bio mindset, pa onda idemo negde kasnije. I
tada je zapravo taj buzz, neki da kažemo, ovaj, ta vaša reputacija počela da raste, počela se dešava i tada ste prvi put imali učestale zapravo ono nastupe gde su komičari mogli da izlaze na binu ono svake nedelje i da bruse i sebe i svoje materijale. Kako su bila iskustva sad sa jednim takvim kontinuiranim radom sa komičarima u jednom takvom klubu? Pa bila su u suštini dobra iskustva. Pazi, mi smo tada učili dosta toga. Ja sam, moram da kažem, ipak bila kao organizaciji i produkciji okrenuta, tako da, oni su, njima je bilo čupavo, ali je sa moje tačke gledišta, ja sam stvarala neku strukturu tada. Da. Znači, ja sam se bavila tad strukturom, zato što mi nismo imali kao, kad imaš razređenu priču, ti imaš statistiku, iza toga imaš arhivu, imaš ovo, imaš ono. Znači, znaš otprilike, ako krenemo ovamo, bit će onako, ako krenemo, znaš, nekako možeš da proceniš. Ovde je bio stvar osjećaja. Znači, šta je pametno? I onda sam ja negde bila u fazonu, okej, znači, pametno da imamo u istom danu stand-up. Pa je pametno da se zove stand-up at blow-up, da mogu ljudi da zapamte. Pa je pametno, znači, počneš od početka, prosto. Da, da, da. Razumeš, šta će da zapamte, koji će da ti bude logo? Šta ćeš da poručuješ, razumeš, koji će ti biti vizual, kakav će ti biti PR tekst, znači počneš od tih nekih, mi smo u svakom PR tekstu objašnjavali šta je stand-up. Da. Mi nismo puštali to kao dođite da gledate, jer mi znamo da niko nema pojma, a pravi će se da znaju i onda naša poruka nije stigla. Da. Znači napišeš lepo stand-up je forma gde sam komičar piše, znači ono, mi smo drvili to minimum 5 godina. Da. I dan danas mučeni Srđan kad ga pitaju o stand-up bombom pizdi više, on kreće da drvi tu našu, razumeš, jer šta znaš, jeste. Znači, to jeste, znači, forma autorska, gde, razumeš, sam čovek izađe na stage, priča svoju priču, mora da zasme, mora da, znači, to jeste tako. I to ljudi što ne znaju, oni misle sad kao te vice, ne to veze s vicem. Da. Vic je potpuno druga priča. Ja nemam ništa protiv vica, ali jednostavno, mislim, ne volim ih ovako sad, ono, ako pričamo o tom, ali nemam ništa protiv, znači, ne zanimaju me samo. Da. Ali jednostavno, znaš, onda recimo te šale, ne mogu da shvate, to su nijanse koje deluju kao nijanse, vrlo su važne. Da. Znači, to je ono kao, ne znam, recimo, za ti kad pričaš kao, pa sad spominješ kao Bosance, Hrvate, ono, to, znači, to je diskriminišuće, ljudi. Da. Znači, to nije vic. Niti je smešno. Znači, da. To što radite je besmisleno, razumiješ, ali ljudi to pričaju na stand-upu. Znaš, dođe Bosank. Ja se zaprepastim, znači, što pričaš? Bro? Si ti odlepio, je. Razumeš, saberi se. Da, da. Ne, ali bukvalno, ali dolaze ljudi totalno ubeđeni, razumeš da je to šaljivo. I onda im nije jasno, ali kako ja da objasnim, sad mi ti reci, kako ja da objasnim da to nije, ne samo stand-up, nego nije ni smeš. Da, pustiš ga na binu, pa nek najebe. ali on često misli da nije najebe, on misli da smo mi surovi. Aha, da, pa onda šta ćemo onda? Nema pomoći. Ne, to ti kažem, moram možda Red Bull malo da im damo. Da. Baš sam se raspričala od Red Bulla. Pozdrav za sponzore. E sada, stand-up je istovremeno i dvosmerna ulica. Stand-up komedija ne postoji bez publike. Prosto da. Ne postoji. Nije nešto što, ok, možeš se nekada da gledaš komičare na Netflixu, naskineš i pa ti tu bude nešto smešno, to nije... Ali to je sa publikom i snimano. Snimano publiku, ali opet to nije ni delić živog iskustva. Nije. I to je ali nešto što, bez publike bi bio skandal. Potpuni skandal. Znači, bez publike, bez smeha i stvar je u tome što taj nastup, koliko god da je uvežban, on živi u svojoj formi tek i dobija finalni oblik tek sa tom konkretnom publikom koju ga izgovaraš. Tako. Ti moraš da osjetiš publiku, publika mora da osjeti tebe i tu se desi nekakva razmena. Jeste. Tako da ta forma nije toliko rigidna, ona se menja i transformiše u odnosu na to kome se obraćaš. Ukoliko se publika nije nasmejala, ti nisi dobro radio, nije publika ta koja je kriva. Kad znači čujem da, loša publika. Da, loša publika ne postoji. E sada, stvar je u tome što kada su ti začeci, kada ste vi morali pišete te tekstove da objašnjate ljudima šta je stand-up, to znači da na jedan način istovremeno mora i publika da se obrazuje. Dvosmerna je ulica. Kako je izgledao razvojni put srpske publike kada je stand-up u pitanju? Pa znaš kako, da, edukacija publike je jedna od poglavlja, znaš, stand-up RS-a jest.
Ove, još uvek se time bavimo, ali ove, pa ja mislim da je jedina stvar koja znači da budeš uporan i da insistiraš. Koliko se... Konstantno da insistiraš. Da li se nešto promenilo kada je publika u pitanju? Da li se formirala stand-up publika? Da li formirala su učili, da li vam je lakše danas nego što je bilo pre 10 godina? Kako su te stvari, u čemu se to ogleda? Ogleda se u tome, prvo i osnovno, što mi imamo 4 puta nedeljno stand-up u Bena Kibi, što nije bilo izvodljivo uopšte, mislim, naravno tada. Mi smo imali jednom nedeljno i to smo se kidali da, znaš, ono da bude sve pod konac i pod kontrolom, sad mi imamo praktično repertoar. Mi nekad i 20 nastupa mesečno imamo, znači nevezano za gostovanje, znači samo 20 nastupa u Bena Kibi. To je sad već ozbiljna priča. Da. Ove, kako se zove publika, pa ništa, iskreno, ja, kažem ti, ja sam zaista išla po osjećaju, ja sam insistirala jako, ja sam puno medije, recimo, znala sam da smo novi, da. Sad to ne može više. Znala sam da smo novi i da smo svima zanimljivi. To mora biti tako. Znači, drugačije nema. Jer sad više to nije zanimljivo. Ja pustim vest da dolazi, ne znam ti ja šta boli huvo, razumeš? Ali mi kad smo počeli, nije bilo toga. I ti kreneš stand-up, si ju, politika, idemo intervju. Ajmo vamo, ajmo tamo. Ja sam obišla sve televizije, davali smo svugde intervju, ja uglavnom sam komičare gruvala da oni, pa onda i ja, pa onda ne znam. Znači, svi smo bukvalno sedeli na medijima koliko smo, svi su nas zvali da vide šta je novo. Da. I, ove, i to je neko to insistiranje. Onda za prvi stand-up fest smo napravili čak i konferenciju za štampu, koja je bila super i uspešna i velika, što je moglo tada, zato što su svi došli da vide šta se dešava i tako dalje. Tako da smo mi negde pokupili taj prvi, koliko god je nama bilo teško. Znači, stvarno jeste i nije obećavalo sad baš nešto preterano odmah, ali mi jesmo pokupili taj kajmak i niko drugi to neće pokupiti. To jeste malo demotivišuće za ove naredne generacije. Opet nije ni toliko strašno. Ali suštinski oni to neće proći. Znači, neće proći da neko nema pojma o čemu priča. Da, da. E sada, to neće proći. Kako se publika ponašala? Kako je ponašanje publike bilo na početku i kako je danas? Koliko publika sad zna na šta dolazi, šta da očekuje? Da li su se dešavali ranije neki incidenti sa publikom u odnosu na današnje dane? Samo sa komičarima. Imamo incidenta, šalim se, kako se zove, pa pazi, meni se publika nije nešto izmenila, ja vidim formacije koje su se napravile, to mi je jasno, jer pratim to i bavim se time i bavim se statistikom publike i koliko ko dolazi, zašto dolazi, šta ja znam, ali, ali kako se zove, recimo, ono što se profilisalo, to je ukus neki, da kažemo imaš ljude koji vole stand-up. Oni dolaze na sve. Oni jednostavno, razumeš, prate sve, čak najviše vole ove mlade, da, ove nove, zato što su ove veće, razumeš. E sad onda imaš recimo Sandrinu publiku, Srđanovu publiku, mi to zovemo sve internu našu organizaciju, znaš kao, Sandrina publika, Srđanova publika, crni humor, ovo ono. Specifični su oni, recimo na crnom humoru je najbolja publika, to mogu ti potpišem. Znači najjača publika dolazi na crni humor, naravno na ove strance dolaze recimo potpuno, to ne znam da ti kažem, znači uglavnom ljudi koji tako moraju znati dobro engleski za početak, tako da nije sad nešto, ni to profilisanje meni toliko važno recimo kad su stranci u pitanju, ali naši kad su u pitanju, imaš ljude koji vole novo, imaš ljude koji su fanovi i imaš ljude koji prosto ono kao čuli su od nekoga, pa to je otprilike naša publika i to se širi. Da. I to se širi, taj krug se širi i ja sam najsrećnija bila kada sam čula da recimo ne, lupić u grad, ne sećam se, ali recimo Ćupriji, da neka osoba starosne dobi 45 zna šta je Bena Kiba. Znači ja sam bila oduševljena. Jer mene ti ljudi zanimaju. Znači nas zanimaju ljudi koji ne žive u Beogradu, kojima nije to na zicer, kojima nije ispred kuće, nego me zanima da zna, razumeš, znaš, kao stvarno Bena Kiba, znaš. Da. E, onda mi je to znači da smo nešto odradili i da se to širi, jer mi želimo da Srbija bude dotaknuta, jer Beograd jeste i kod Beograda to malo drugačije funkcioniše, mislim, drugačije je ovo grad. Veće je, znaš, ono, više ljudi prolazi, više festivala ima, više uticaja ima, više svega ima. Zato je nama, recimo, ta Srbija, ta unutrašnjost tako zanimljiva, jer smo u fazonu, znaš, stand-up komedija tamo je drugo. Znači, ovde ti, znaš, vidio si 1000 koncerata, vidio si milion ovoga, milion onoga, ali tamo gde nema toliko sadržaja, jer ne dolaze zbog love i zbog svega, razumeš? Znači, gde nema sadržaja, ali gde ljudima je to potrebno, razumeš? Znači, oni to hoće da čuju. Znači, e, ali dobro, sada je već situacija, znaš i sam kakva, pa imamo druge neke
razumeš ovaj, peripetije vezane za odlazak u Srbiji. Mislim, to je jasno. Dobro, to je sada, ali... Ali to je bilo drugačije rano. Kako su izgledali trenuci kada ste prvi put ono, se pakovali i kretali na turneju po srpskim gradovima? I kako su vas primali, kakve su recepcije, ispričane vam neke anegdote možda, znaš, ili... Pa, kakva su iskustva u odnosu na Beograd? Pa, znaš kako, znači, svaki grad ima svoje, svoj mir i svoj ukus, sve svoje, ove, i neke gradove mnogo volimo, neke ne volimo, neke mrzimo, ove, ali to je nevezano totalno, znači, jednostavno tako, zakačimo se za nešto i to je to. Ove, recimo, kad smo to putovali po Srbiji, ovaj, obavezno normalno stanemo negde da klopamo, onda tu se ovi komičari, razumeš, raspojasaju, krenu da laprdaju, onda ovi ugostitelji pitaju ko ste vi, pa oni kažu komičari, e, onda ugostitelji shvate da je to njihovi 5 minuta da. I onda krenu da pucaju fore. Da. Jer su oni duhoviti ipak, da, razumeš. Da, da. To smo imali 150.000 puta, znači ono, svi odjednom pričaju viceve, svi su duhoviti, sve je genijalno i oni su deo prič. Imali smo ovaj, pa do nekih anegdota, pa pravo ti kažem, najveći incidente pravio Neša, normalno, ovaj, kako se zove, ovaj, naljuti se tako na stage-u, sedam naljuti u blow-upu, to je bilo baš smešno. Mislim, niko nije nastradao, ali ono, bilo je čupavo. Onda, kako se zove... Pa ne znam, onda sećam se da je Perišić, ovaj, kako se zove, bolje da ne znate u stvari Perišićeva anegdote, mislim da nisu ni za šta, znači ne za podcast, nego ono, ni za njega nisu, razumeš, ovaj, ali recimo imao je to kao došao prvi put u Sloveniju na festival sutrada nastupa i umesto da pogleda nastup kolegi i da se podruži s ljudima, on se usere od alkohola, na primjer, znači on od stresa i od treme, takve stvari su se redovno dešavale. U tim samim početcima su oni tremu gasili alkoholom i onda ovaj, je bilo divnih incidenata, ovaj, ali mi je recimo bilo super kada je, pa Srđan imao u stand-upu prvom ili drugom kad kaže ovaj, pa dobro, bolje tremaroš nego alkoholičar, znaš, da. Jer jednostavno, znaš, kao trema mi je, znaš, ono, i onda se, znaš, i znaš, gde su mladi tu i šala, tako da tu je svačega bilo. Mislim, mnogo toga je ne smem da ti ispričam. Da, okej. Pokušavam da prokopam po glavi i pozvam, bolje ne, znaš, ono. Bolje da preskočim. Neka, nadam se da neki ljudi možda nemaju ni internet, znaš, da, ono, kao, ove, kako se zove. Ove, bilo, pa ništa, znaš, ništa, kako ti kažem, imali smo i hapšenja i prelaženja sa vutrom svugde, imali smo i vožnje bez vozačke dozvole, mislim, normalno sve, razumeš, regularno. Sve što se dešava na jednoj turneji. Tako je, znači sve što možeš da zamisliš, neprobuđivanje, znači upucavanje od stranih nekih pijanih domaćih žena, znači sve smo to, to mora tako. I ovaj, kako se zove, s tim što sam ja inače, ovaj, to su me zezali da sam ja totalni cock blocker. Da. Ove, ja sam, njih ribe kad počnu da saleću, ja oteram sve ribe i kažem, nećeš da praviš sranje na turneji, žao mi je, ili na nastupu ili šta god. I onda su me počeli, su me zeze, mislim, baš je njih bilo briga da prave sranje, ali kao bili su bar ljubazni, znaš, sa tim devojkama, a ja sam u fazonu, ja ih oteram sve. Da. I ovi samo kažem, ono, jel ti imaš kuću, varijanta, zezam se, ali ne... Imaš ti dom. Jel imaš ti dom, de devojko, zašto salećeš oženjenog muškarca, sram te bilo. Ali se pretvoriš u to. To je ono što ti kažem, znaš, ti kad si producent, kao producent, ti si u svim situacijama, nekad moraš da ih zagrliš, nekad moraš da im kažeš da aman, čoveče, saberi se, nekad moraš da oteraš ribu koja će mu pokvari brak, možda, jer je on, razumeš, u tom trenutku možda pije nikakav ovo, ono, znaš, ono, bilo je svega, znaš, ono. Ove, ja, pa da, ja sam, pa da, to su me zezali, dobro, taj brak je bio i pokvaren na kraju, ove, kako se zove, ove, nije da sam mnogo sprečila, znaš, ali ajde da kažem da sam u tom trenutku, ne, ali hoću da kažem, vi kada ste u outside, jer si i ti jedan od ljudi koji su, ono, ovaj, na spotlightu, imate te neke svoje ranjivosti koje prosto ja kontam i kontam vas nakon toga i jasno mi je da ne treba da vas razumeš sad, ne znam, latinko, praznu slamu i ostalo, nego da treba da eventualno zaštitim tipa situaciju. Naprimjer, ako ti, ne znam, imali smo, neću da sad imenujem, ali ove, komičarka, mislim, baca peglu, razumeš, i ja ono rasklonim ceo kafić, razumeš, da ne bi videli šta se dešava i tako dalje, ali to je normalno, razumeš, zato što kapiraš, nećeš da dovedeš u neku situaciju bilo koga i onda si malo igraš taj neki, da kažem,
bodyguard moment, što bi ti isto radio za ortak. Pa da. Mislim, da. Nije sad to nešto, znaš, ono, e sad, kada si ti buffer zona, kada si ti, ono, taj prostor između komičara i kogod je promoter, organizator, ili gde god da idete, šta god da dogovarate, kako izgleda taj posao kada se nalaziš na jednom terenu koji je potpunosti nov? Znaš, nije sada da vi organizujete koncert ili filmsku projekciju ili ko zna šta, dolazak neke glumačke trupe ili pozorište ovoga i onoga, što ljudi već znaju šta je i očekuju. Nego kada prvi put dolazite negde, kada prvi put pregovarate nešto, kada se prvi put namećete i kada pokušavate da ustanovite jasna pravila sa, ne znam, vlasnicima, da li klubova ili možda nekih institucija, kulturnih centara, i kada pokušavate da uspostavite svoj nastup na nekom novi, na nekoj novoj lokaciji. Pa, ovaj, znaš kako, prvo to radim ja, to vodim ja, i ovaj, i asistentkinja moja ovaj, nastavlja onda posle pregovore, drame i ostalo. Ovaj, poenta priče je da apsolutno pravila moraju da postoje. Znači, u samoj organizaciji mora da postoji tačno napisano i potpisano šta hoćeš. Da. Jer ti ako improvizuješ, od toga leba nema uopšte. Jer ti ako ne improvizuješ, najverovatnije će doći do problema, ali ovako si završio sigurno. Tako da mi volimo da radimo recimo sa mestima koje su proverena, volimo da radimo sa mestima koje će kontinuiranu saradnju da poštuju, znači hteće to. Volimo da znači mi volimo da napravimo svoje neko mesto u nekom gradu, a ne da imamo jedan ad hoc nastup, da uzmemo pare i da odemo kući. Da. To nam nije, kako ti kažem, jer mi, razumeš, meni je mnogo interesantnije uvijek bilo da mi imamo u Novom Sadu svoj klub, da imamo u Nišu svoj klub, da imamo, razumeš, u pet gradova, ali ti imaš, nevezano to samo za gaže komičara, znaš, to će, iz komičarskog ugla to izgleda više gaža, znaš, ali poenta priče te saradnje je to da ti postojiš u pet gradova i da se ti vrtiš, i to je ono što mi pokušavamo. Bena Kiba nije otvorena zato što je nama lako sa klubom. Jako teško držati klub i teško držati klub u Sava Mali, i u ostalom situacija je uvek ovakva ili onakva i tako dalje. Znači, mi smo baš nezavisna priča i prosto nije, znaš, uvek ima, postoji uvek nešto što te nervira, što te sekira i šta god. Ali jednostavno, Bena Kiba postoji da bi postao stand-up. Jer ti ne možeš da imaš samo ad hoc nastupe. Mora postoji izvor i mora da postoji nešto odakle ide. Mora da postoji zborno mesto. Jer, tako. I recimo nas kad zovu, znaš, kao ja kad kažem da imam klub, to se menja priča odmah. Znači, aha, vi držite 5 godina klub i kao stalno vam je program. Jer onda oni znaju da ne mogu se igraju sa nama, mi znamo to da radimo. Znači, nije sad ono, znaš, mi hoćemo uvatimo mikrofon pa da vitlamo, razumeš, nego oni znaju da mi znamo posao. Znači, ja kad dođem u klub, ja ću znati koliko si uzo para na piću, koliko si uradio, koliko si uradio. Tako da sa mnom dogovor već ide malo iz drugog, razumeš. Da. Još jedna stvar kod producenata i imanja producenta uopšte, mislim, ja mislim da svi ozbiljni ljudi moraju da imaju producenta, mislim, to je moje mišljenje, zato što to prosto mora tako, jer ti da pregovaraš u svoje ime je jako teško. To su teške stvari. Ja u svoje ime ne umem da pregovaram. Razumem, ja kad sebe treba da prodam, uslovno rečeno, što mi se ne dešava često, ali ja, ajde, kad treba nešto ja da budem sa tu, ne znam, zvezda večeri, meni to ne ide dobro. Ja lakše tebe prodam, jer ja znam tačno šta ti radiš, i kad pričam o tome, ja pričam normalno, ja sam u fazonu nepristrasna sam. Nisam ja u fazonu, joj, znaš da li će da me prime? Ne, nego sam u fazonu, Galeb je fantazija od voditelja, obrazovan, genijalan, ono, razumeš? A ako bi pričala o sebi, bila bi u fazonu, ma ja sam luda, znaš, pusti ti mene, ja sam, razumeš? E, to je ono što ne kapiraju generalno kao produkciju, a što ne kapiraju ljudi u Srbiji, što misle smo mi neki ljudi koji drže pare. Da. Meni kada će kaže, a ti imaš pare? Ja kažem, ma da, to je moj posao. Da. Ja sam se rodila, ono, zbog para. Znači, to je moja poenta cele priče. Kada dođu komičari na open mic i prođu open mic, i sad oni treba, to je zapravo prvi korak na putovanju da jednog dana možda postanu komičari. Kako se radi sa tim komičarima? Pretpostavljam da postoje neke tehnike, da postoji nekakav program, da postoji nekakav režim, da sad ti dođeš nekom komičaru mladoj komičarki i kažeš, e, sad ti dođi ovamo, šta je sledeći korak, šta se dešava, šta je to što oni moraju prvo da savladaju, da razumeju, i šta je to na čemu moraju da rade? Pa pazi, znači pravila su se menjala iz godine u godinu, dok smo mi postali, da kažemo, pravo ustanovljena organizacija, sve se to, znači, par puta promenilo. Znači, u samom početku su oni pravo na stage izlazili. Znači, što ne znamo,
I dan danas da li je bilo dobro ili loše? Bilo je i dobro i loše, kao i sve. Ali, znači, sada postoji već jedna ustanovljena priča gde ti dolaziš na gotov proizvod. Znači, ti dolaziš, mi imamo klub, ti ćeš dobiti nastupe, ti ćeš sedeti s jednim Srđanom, jednom Sandrom, jednom Jelanom, znaš, nekim ljudima koji znaju svoj posao, što recimo, mi ćemo svi biti friendly prema tebi i tako dalje. I to je ono, Jelana će biti Radanović ponosa mene, pošto smo pričali baš na ovu temu, dva put sam je spomenula već. Fora u tome što oni ne kapiraju da je to posao, da je to baš ozbiljan posao. Oni stalno misle da je, znaš, to nešto ušuškano, pa, jer mi jesmo ušuškani, priznaj, bio si. Da. Mi smo, znaš, ono, nismo ni da te maltretiramo nešto, ni da ti dajemo pravila, ni da te kažnjavamo. Tebi kad je loš nastup, ja ti ne skidam honor. Mislim, prosto nemamo mi taj pristup silovateljski, kapitalistički, prvo to što to mislim da ni ne može u stand-upu, znači ja bih volela da može, veruj mi, ali ne može. Drugo, zato što ja ne vidim razlog da ti sad, naš čoveka, preko njegove muke još, mislim, nije mi jasno to. I jednostavno, ali pravila su vrlo jasna, moraš da budeš smešan, budeš dobar. I sve ostalo ne valja. Razumeš, ali nekako stalno to uspe da prođe kroz te neke nove komičare. Ali to je zato što nisu počinjali, razumeš, i nisu dobili taj šut u glavu koji smo mi dobili i jednostavno misle da je to nešto njima bogom dano. Da. I to je dosta veliki problem, zato se pravila menjaju i mi sad sve više zaoštrujemo. Sad moraš da prođeš open mic, pa da ideš na radionice, pa posle radionica da dobiješ nekakav nastup, pa ako na tom nastupu budeš ono, mislim, sakova, onda eventualno ponovo na radionice, pa onda, znaš, da. Ali... Znaš šta je problem? Proces pravljenja komičar. Jer ti moraš da uložiš minimum 6 meseci da kažeš da on ne može. Da. Ili može. Ne možeš ti prvi dan to da kažeš. Razumeš? On, svi oni imaju neki talent, čim su tu. Da. Znači nešto imaju, razumeš? I sad ti dođeš i kažeš kao, ma ti nisi. Ti moraš da prođeš jedan period sa njima i onda da kažeš, aha, nije on za ovaj posao. Znači mora prođe neko vreme, što znači... Investiciju. Neko. Investicija moja lična, koja će mene koštati kasnije svega. Najvjerojatniji prvo živac. To sam rešila, moram da se pohvalim, zato što idem na terapiju. Ali kako se zoveš, ali sad stvarno, mislim, znaš, mnogo je nezgodno. Ti sad mene uvatiš i obučavaš me za voditelja, nebitno je, razumeš, za bilo šta. Znači, ja 6 meseci s tobom prolazim proces jedan, razumeš, da mi sedimo, pričamo, doživljavamo, ne doživljavamo, razumeš? I onda ja kažem, ma ja sam bre bolje od teba i vidimo se. Ali to oni svi rade, znaš? Da. Ali mislim, to, nažalost, ne donosi rezultate. Znači, mi da smo školica za pačiće male, a nismo to, nego smo vrlo ozbiljna organizacija, ti moraš da poštoješ tu školicu. Da. Čak i da smo školica. Da. A mi nismo školice. Da. Ali, znaš, nekako oni odu i pokupe se posle te edukacije koju dobiju. Misle da je to dovoljno. U stvari, meni se nekako čini da se oni uplaše da treba dalje da rade. Uplaše se od količine posla koja ih zapravo čeka. Jer moraš da se, ne možeš ti da sediš, da Srđan izbacuje 7. Razumeš, specijal, da Sandra obilazi pola Evrope, da, znaš, ono, Jelena od silnih otkaza dobije dobre one woman show-ove, da cijela ekipa radi, da ovi snima podcast, da ovi snima emisiju, znaš, ono, ovi rade na televiziji, ne znaš, svi se pokreću, a ti sediš, razumeš, i naravno osjetiš pritisak. Da. Ja mislim da, ono, ja sve to razumem, ali to ne mora znači da je to okej. Da. Znaš. E, ali kad kažeš radionice, kako izgledaju te radionice? Šta se na njima radi? Pa znaš kako, mi smo vremenom stvorili neki, da kažemo, materijal koji saopštavamo ljudima, zapravo pokušamo iz njih da izvučemo maksimum. Radionice su mesta gde ti pročitaš ono što si napisao, zatim mi krenemo malo da analiziramo to, pa onda krenemo te gađamo sa raznih strana, tipa, razumeš, šta ti tu hoćeš da kažeš, pa koja je psihološka tvoja struktura, krećemo da malo kopamo da vidimo da li može da se radi sa tobom. Jer u suštini moraš da budeš open da bi radio stand-up, i ako imaš recimo te momente, znaš, kao u fazonu kao, ma kao, vi nemate pojma, mislim, razumeš, to je blokada neka i tako, imali smo i to. Pa smo imali nekog, sve sluša, i onda dođi ponovo isto priča. Da. Ja kažem, bože, ovim profesorima uopšte nije lako, majke mi, znači ono, sve te sluša čovek. Znači, ti misliš, dolazi sledeći put, sve će bude genijalno, razumem, to će sa istim tekstom. Sve isto, isti delivery, si ti kažeš,
Pa čekaj bre, mislim, jesmo, znaš... Jesmo pričali već. Šta smo bre pričali malo pre, razumeš, pre nedelju dana ti kažem, ne može, znaš, ovo ti nije stand-up, ovo ne može. Ti ponovo, i ponovo. Pa onda recimo ne razumeju te neke stvari, poput, kažem ti, recimo, imali smo jednog dečka radio nešto kratko sa nama, ovo imaju neke fore o ženama, i ja mu kažem, to je mizogeno i ne možeš to da radiš, osim ako nije mnogo brutalno jaka fora. Znači, ono, ali ako nije brutalno jaka fora, onda je samo hejt. Da. Samo mrzi žene, znači ništa drugo nema. I ovaj, i pritom, a pritom mu kažem otvoreno, ja kažem, slušaj, to mene lično pogađa da sam žensko, razumeš, da. Odvratna je fora, ono, znaš. I kao hi hi hi, i on ponovo, i opet, ali on ima nastupe, znači on ima 10 minuta na stage-u, recimo jedno mesečno. I on ponovo dođe i ponovo priča, ja kažem, čoveče, šta je s tobom? Da. Znaš, jel shvataš da nije do... Znaš, on je sad to povezao sa mnom, jer sam se ja sprdala da. I rekla, pa i mene pogađa lično u fazonu, znači ja sam žensko, ja sam tela samo da tako malo opustim situaciju u tom trenutku i ispalo je da ja, to mene pogađa fora. Da. Rekao, ne pogađa me čoveče, nemoj da budeš mizogin, nije stand-up. Morate da shvatite da nije stand-up biti, razumeš, ženo mrzac. Da. Prosto nije, znači ne možeš biti nikako, pročitaj definiciju stand-upa, razumeš, i ono, vidjet ćeš da to nema mesta, osim, kažem, ako nije ozbiljno brutalno fora. Kao što, onda na primjer... Onda ćemo se i mi smeti, mislim, de, kako ti kažem. Kao što je, recimo, primjer sa Jimmy'em Carrom. Eto. Jimmy Carr, i to je ono gde... On je samo brutalan čovjek. On je brutalan, on je konstantno brutalan, ali njegova... I mnogo poremećen. Znači, OCD mu je na anti. Ne znam, mislim, nisam bio u backstage-u, nemam pojma. Samo... Genijalan, sve mu je sređeno pod konac, onako, mislim. Baš se vidi da njemu uopšte nije lako, znaš. Da. Da, on nije izgleda tako, on je uvek u odelu, uvek je ono svaka dlaka na svom mestu. I to je ono što je, recimo, lepota njegovog nastupa. Ko nije gledao Jimmy'a Carra, neka ovaj, progugla malo, neće zažaliti. To je taj suvi humor njegov, kako ga Britanci zovu, dry humor, jel te... suvi humor, naš, ne znam. Vređajući humor. Gde on je onaj, što se kaže, one-liner u suštini. On ima te, e sad, tu je razlika što ljudi, koju ljudi ne razumeju. On ne priča viceve, on je one-liner. On je one-liner. On je one-liner. I, ali njemu internet nije prijatelj. To je ono što je veliki problem. Ne samo sa njime, nego sa stand-up komedijom i generalno. Možemo o tome malo da govorimo. Jer kada je on došao u Beograd i kada smo gledali njegov nastup, sve fore smo već znali. U ono x vremena unazad. To je jako nezgodno u doba interneta, zato što ti pozorišnu predstavu nekako niko ne hrli da YouTube-uje pozorišnu predstavu. Da. Ali stand-up svi hrle. Mi smo čak na Dylanu Moranu uhvatili čoveka koji je snimao. Znači, ono, meni je javio fazo neko sa balkona da je čovek u sred srede, znači, upalio da snima i tako. Da. Jer to je kao koncert, kao, znači, lože se, vole ljudi. Pa su, recimo, jedna žena je snimala audio Srđanov, samo da ona ima audio zabelešku, mislim, Srđanov, to je već psihoza. Ove, kako se zove, pa smo se zazvali, nosite ga, znaš, kao samo, znaš, kakve audio snimce, ste ludi, znaš, baš je besmisleno, čak ni ne vidiš. Ali jednostavno ima, vole ljudi. Ovaj, da snime stand-up, ali ovaj, da se stane tome na put je jako teško. Ono jedino što može da se radi, ono što mi radimo, to da se pegla po klubu, a ne po velikim prostorima ovaj, stand-up. I da jednostavno u jednom momentu snimiš specijal i okačiš ga gori, prestaneš da nastupaš tada sa tim i da eventualno ako ti neko baš traži taj odradiš to. Ali ovaj, to je jedino što je, kako da kažem, pametno, jer tvoja... Mislim, ovde se ne poštuju autorska prava de facto, e sad, ni tamo negde se isto ne poštuju, ali ovaj, nekako, možda taj neki život jednog specijala treba da se desi na, razumeš, svake 3 godine, na primjer, da kažem, onda se popne gore, popne se gore, i onda nekako sprečiš baš da ideš sa starom predstavom i da to bude tako malo neprijatno. Da, ali kakva su iskustva sa ljudima koji konstantno telefonima žele da snimaju? To se sigurno dešava non-stop. Bila sam na Russellu Petersu, ovaj, to je organizovao moj partner iz Londona sa kojim dovodimo ovaj, sve te ovaj, sa A-liste komičare. Ovaj, bili smo na Russellu Petersu i Russell Peters je uradio foru koju ja želim snažno, možda ćeš mi ti pomoći. Ovaj, kako se zove. On je imao u publici recimo 7-8 crnaca od... 200 kila. Znači šta, da se ugojim? Pa, na primjer. Da. I da nabaviš još 9 takvih. Da, da. Ovaj, uglavnom, ovaj, on je izašao na stage u Lisinskom, da je 2 soma mesta, izašao je i rekao je,
ja vas uopšte neću sprečavati da telefonirate, slikate, dramite, kaže, ali moji prijatelji hoće. I onda si ti vidio prijatelji, onda si upozorno. ali pritom nam nije bilo prijatno, kao to je joke, ali suštinski on je ogroman. Znači, niko se ne smeje od crnaca. Da, da. Tako da, znaš, ti se mnogo smeješ za crnaca, šalim se. Da. Ali ovaj... ali ovaj... To je prvo pravilo komedije, nikad ne govoriš da se šališ. da, ne, ja moram da kažem zbog podcasta, inače da. Ne govorim. Ona, da. Ovaj, tako da, to je to, ovaj, ne znam kako sprečiti, ljude nisu normalni, eto, 10 crnaca, nemam pojma. Znači, jednostavno, ovaj, ja idem po klubu, idem po domu sindikata, idem po vamo, idem po tome, znači, gledamo, pazimo, imamo ove razvodnice, imamo sve, ali jednostavno, ljudi vole više nego leba da jedu to da uredi, to zato što im zabranjeno. Da. Znači, ja ne znam, znaš, valjda zato što to kao neška ekskluziva kad ti, znaš, ono, a pritom, ovi komičari to stvarno ne vole, zato što ne znaju da li snimaju ili slikaju, to je prvo. Znači, kad snimaju ne valja. Drugo, ne vole da vide sebe iz nekog besmislenog ugla u nekoj buci, na nečijem storiju. Da. Bez veze, razumeš, ne vole i oni su ljudi, mislim, znači, oni imaju dušu. Tako da, ovaj, to je meni nekako bez veze. Ja bi taj live ostavila za live i ti specijali su, na primjer, ono što smo uradili u Akibi sa Srđanom, to je super ispalo. Uzmeš lepo 3-4 kamere i snimiš ozbiljnije neku priču, razumeš i pustiš ono na YouTube. Onog trenutka kada je taj sadržaj završen, kada je njegov život gotov. Da, recimo, ciklus. Uradiš turneju, uradiš ovo, uradiš ono i okačiš na YouTube. Ali to rade svi ovaj veći komičari. Oni samo što malo im je duži put turneje, pošto naš put turneje je po SFRJ, da, a njihov je po svetu, pa to traje 20 godina, a ovaj kod nas... Sad postoji još jedna stvar u komediji, a to je da jednom trenutku kada fora nastane, ona ima svoj razvojni put do svog finalnog proizvoda. Specijali se snimaju tek u onom trenutku kada je to izbrušeno do kraja i sad imaš delivery toga i gotovo. I tačno znaš šta je. Da. I gotovo. I kad to snimiš, s time si završio, brišeš novi list parče papira, idemo iz početka novi proces. Veliki broj komičara koje mi, na primjer, ako uopšte dođemo u priliku da poziciju da dovedemo, oni imaju te krugove, koliko sam razumeo, nastupa. Znači, kada je materijal nov, imaju kada je najjeftinija karta i kada idu po kada nekim... Kada ga prave. Kada ga prave. Kada idu po nekim XY zemljama, pa onda imaju drugi... Recimo po Srbiji. No. Tada možemo da ih vidimo, ali ono što ljudi moraju da razumiju, mi tada vidimo materijal u nastajanju. Mi ne vidimo finalni oblik tog materijala. Ne vidimo ono što će se snimiti posle. Da, znači recimo Edija Izarda smo gledali ovde i onda vidiš taj specijal. Da, prosto 3-4 godine izašao taj specijal. Kad smo ga mi doveli, taj isti specijal je posle 4 godine, tak ja mislim, izašao. Znači, on je sve vreme obilazio svet. Znači, ti on je 4 godine obilazio svet sa istim materijalom i brusio ga i brusio ga. I ti kad vidiš finalni proizvod i kad vidiš ono što si ti gledala, to su nebo i zemlje. Nebo i zemlje. Nemaju ne bez... sjećaš se ti, nemaš pojma što se desilo. Pritom da ti ne pričam da su dva, isti nastup, mi smo Edije imali noć za noć. Da. U martu nekom, recimo 2012. I znači različiti nastupi. Da. Da, potpuno različiti. Prvi dan, drugi dan. Dobro, sa Edijem Izradom je to specifično jer on je inače dosta slobodniju formu ima. Jest. On ima osnovne premise kojih se drži i sve ostalo je... Da. Lepota njegovog izraza je upravo u tom. Jeste, ali on dosta veliki, kako ti kažem, disciplinovan je on za nastup, on ga steže. Tačno, recimo, na sve njih, to je moja velika želja, da naši komičari, ja znam da mi živimo u tom nekom, da kažemo, nastajanju i sve, ali ja bih volela da naši komičari dožive, ljudi sa kojima ja radim, da dožive tu lepotu kad ti odeš, recimo, u neki grad, pa naučiš iz tog grada, pa pokupiš. Ed Izard je bio fasciniran Beogradom. Znači, Ed Izard je bio u fazonu, znači, kao znam za Miloševića, znam ovo, znam ono, i kao pričaj mi. Znaš, on je bio fasciniran, on nije znao. On je mislio da mi drugačije Beograd izgleda. On je čitao o Beogradu, a nije ga video. I onda kad je video, on se oduševio našom publikom. Naša publika je fantazija. Komičari obožavaju našu publiku. Znači, zato što smo mi tačno u Americi. Znači, niti smo ono 8-8 Amerikanci, niti smo, znaš ono, kao priče, mislim, znaš ono. Znači, mi smo tačno oni koji na dobar humor stvarno, znači, umemo da se nasmejemo i mi jesmo duhovit narod jako. I imamo taj neki šmek, takvi smo i veruj mi, znači, bilo je mnogo komičara kod nas. Znači,
Australija, Island, mislim, London, ovo, ono, znaš, ono, sve smo izgazili, razumeš? Koji govore engleski, normalno, ne možemo baš Nemca dovesti, malo bi bilo nezgodno za prodati, ali možda bi imao neku publiku. Ali kako se zove, ali hoću ti kažem, ovaj, znači, oni su bili svi fascinirani, znači, Daxon, strip crtač i stand-up komičar i tako, totalni ludak i genije. On voli Bena Kibu, mislim, više nego leba da jede. Da. Ja sam u fazonu, ovaj čovjek zaljubljen u znaš, ali baš voli Akibu. Da. Hoće Akibu, znaš, ono, za dž će onda dođe. Ja sam u fazonu, znaš, ali njemu se sviđa publika, jer jednostavno na Islandu, da li ljudi tako gledaju ko predstavu, da li, znaš, svi smo mi različiti, da. Ono. Znaš, severnjaci su tako malo, znaš, pogledaju predstavu, ono, a mi smo, ono, kao, znaš, puno krvni, valjda učestvujemo, sviđa nam se, znaš, tu smo, nemam pojma, vole, pa recimo hrvatski komičari obožavaju da dođu ovde. Ne. Slovenački isto, znači, Saško Kocev iz Makedonije, ovaj, genije, totalni, ovaj, stvar, nije što mi je prijatelj, mnogo je smešan, mislim, ono, on ovde čovjek ima fan bazu, znači, bio je 5 puta u životu. Jednostavno, prisutni smo mi kao publika. Daleko od toga da nismo, znaš. Sećam se da je jedne godine na festivalu bio problem što se nije pojavio, jer je valjda dete dobio. Da. Šta je bilo, tako dobio je. Dobio dete. A gomila publike došla dan, samo zbog njega. Zbog njega, da. Dan pre je dobio dete, što smo mi negde znali. Da. Mi smo znali da će da se desi dete u jednom momentu, ali nismo mogli da, razumeš, morali smo da ga bukiramo 5 meseci pre toga, razumeš? I onda smo bili u zonu. Jer znaš i sam kako organizaciji, mislim, ne bukiraš ti dan pre, nego znaš od početka godine ko će na festivalu da ti bude, razumeš, u oktobru. To je ono što ljudi koji se ne bave organizacijom stalno misle, znaš, da mi to nešto kao smišljamo 15 dana ranije, ja kao da. Kako se zove, ja rekao, ja sam već u 2025. Mislim, znaš, ali fora u tome što Saško ima neku harizmu koja, popili su ga svi dobro, znači ceo region. Da. Meni je najdraži bio u suštini Dylan Moran kada se pojavio, prvi put kada sam ga gledao, jer tada tek uživo shvatiš i doživiš suptilnost njegovog nastupa koju ne možeš da doživiš niti kroz serije koje, recimo, Black Books je poznata serija koju on radio ili njegove stand-up nastupe, zato što kod njega postoji, recimo, jedna ta suptilnost punchline-a. On ima punchline koji ti ni ne primetiš da je punchline. Nema poetski. Onaj, da, nema taj, Amerikanci imaju te kako oni nazivaju mic drop. Znači, da. Amerikanci imaju priču koju vodi i ona ide u punchline koji treba da ubije. I onda ono prave pauzu da se publika i smeje. To je velika stvar kod njih. Kod Dylana Morana postoji ta varijanta da ti on prosto priča priču i da ti treba da obratiš pažnju da bi uhvatila... Da. Punchline. Moraš da ga slušaš, dobro. Treba dobro da ga slušaš, treba dobro da ga slušaš. I on ima gomilu tih fora gde se on zaustavi i on te sačeka da ti shvatiš da o čemu se zapravo... Da shvatiš šta se dešava. I jako dobro to vozi i onda je to je super model u odnosu na koji ti treba da vidiš kako sve potencijalno stand-up može se razvije u kom smeru bi on mogao da ide. Pa, znaš šta, već je neko vreme u Britaniji mnogo njima zanimljiviji postao storytelling, ali u stand-upu. Znači, sama ta priča koja teče, koja ima flow i tako. Znači, to, zato što su oni, ipak su Englezi, mislim, po pitanju tekstova generalno, pisanja, znači, literature, mislim, zaista se ne mogu upoređivati s Amerikancima, mislim, što se toga tiče. I pozorište i bilo čega. Znači, oni jednostavno nalaze uvek neki novi način da istražuju te stvari i sad je trenutno recimo njima dosadan taj pančeviti silni one-liner i to im je totalno postalo dosadno i sad su oni u fazonu storytelling ali sa pančevima. Da. A Dylan je jedan od baš takvih komičara i Dylan ima tu neku suptilnost, pazi, za to što Dylan radi, mnogi bi hteli da rade tako stand-up, koji nisu to kao punchline, ali to je jako teško. Zato što je to, recimo kada si neiskusan komičar ili kad nisi još došao do neke stabilnosti, razumeš, tebi punchline pomaže, da ti ostaneš, tebi one-liner pomaže, jer tebi se ljudi smeju non-stop. A kod storytellinga je zeznuto što storytelling može da se svede na to da ti 2 minuta pričaš. Da. Znaš ti koliko sigurnost ti moraš da imaš da pričaš 2 minuta bez panča? Ili kao Norm Macdonald koji ima... Da se ne pomeriš. Koji ima fore od 12 minuta bez panča. Bez panča ikakvog, ali ti moraš da budeš toliko
monstruozno siguran u sebe, pritom da ne deluješ da, da si kao lažno siguran u sebe, zato što isto vidi. Jer ti u stand-upu, to je ljudi što ne razumeju, ti si sam na stage-u, ja imam vremena sve da pogledam. Da pogledam da kakve su ti naočare, pogledam kakva ti je majica, kako držiš nogu. Znači, nema tu grupa glumaca koja glumi, pa ja kao ne vidim kad ti failaš. Ja vidim sve. Znači, vidim kad si nesiguran. Da. Razumeš, govor tela će mi reći, ako ne glas koji drhti, mislim. Čuje se kad ti zadrhti glas, nema rekvizita, sve nema muzike. Sve se čuje. Znaš, i sad ti kao dođeš i kao u fazonu kao fejkaš sigurnost. Ne može. Dilan Moran je stvarno siguran i upoznala sam ga i imala baš mnogo veliku sreću u životu da popijem par pića sa njim i nadam se da će ponovo da nam dođe, treba je ove godine, ali ove godine je takva čupava malo, doći će sledeće. Ove, inače, on je stvarno fantastic. On je meni, mislim, pomogao i oko Bena Kibe, nešto što nikad neću zaboraviti. Ja znam da on nikad nije želao da to ide u mediji, ali pošto ne zna srpski, mogu to da kažem. Ne. Ovaj, ali on je meni na kraju, kada je trebala da se stavi kruna Bena Kibe, falilo mi je ono nešto novca i, ovaj, i on je, ja sam tela simbolički da bude Dilan Moran taj koji će da mi da novac za klub. Nije to puno para bilo. Da, da. I vraćeno mu je za 2 meseca, mislim, ali meni je to bilo, ta simbolika mi je bila divna, da prvi stand-up klub u Srbiji, znači, kao donor na neki način, iako smo naravno vratili to, ovaj bude Dilan. I Dilan je bez, znači da je pitao išto posao pari. Znači, meni je sutradan lego novo. Zamisli, tebe zove iz Tadžikistana neko i kaže pošalje mi pare. Da. Znači, baš je mnogo luda priča i, ovaj, i on je meni zaista posao, znači ja to nikad neću zaboraviti i rekao je nemoj slučajno da si rekla nekome, to ne dolazi u obzir. Međutim, mislim da je prošla dovoljno godina, ovaj, a i ne znam srpski, kao što rekoh, ovaj, tako da je on čovjek koji zaista pomogao, znači bez ikakvog razloga. Da. Nema nikakav razlog, nismo mi drugari, mislim, ja sam ugostila 2 puta njega sa njegovim timom, pili smo piće i pričali o životu, kako ti kažem, ali nismo mi drugari uopšte, razumiješ. On je pokazao neverovatno strpljenje, jer sećam se posle drugog nastupa smo bili zajedno u Atini. Jeste, sedeli smo gore. Sedeo je sa svima. Ali sa svima, svi mogući komičari, a već pijani dobrano. I smaraju ga. Ali on je strpljivo sedeo i sate je provodio. Ispoštovao, da, on je ispoštovao skroz i na kraju rekao, ja moram da idem naš kao da, zonu, ne mogu više, ono, ostavite me na miru. To je zapravo ta ljubav prema komediji. Kako izgleda sad naša publika u dijaspori malo? Znaš, stand-up je počeo u jednom trenutku da se širi, vaša popularnost je rasla i neki od prominentnijih, najpoznatijih komičara sa vaše liste, poput Srđana Dinčića, Sandre i tako dalje, su počeli da putuju u naše, kod naših dragih gastarbajtera. Tako je. Pa znaš kako, do gastarbajtera kada stigne, to znači da si popularan, zato što oni nikad ne rizikuju sa eksperimentima, jer ipak tu je ulaganje već. Znači, da. Drugo je ti kad, znaš, ono, kao 1000 dinara za benzin i odeš do, mislim, Pančeva, da, razumeš, ali ako treba da plaćaju avionske karte, avione, kamione i smešta hotele i ostalo, oni hoće idu na sigurno. Tako da u suštini kada te zovu iz raznih tako nekih gradova, znaš da si poznat. To je, mislim, prvi znak. Druga stvar, mene recimo iznenađuje, recimo Sandra ima neviđeno mnogo publike. Ona, iznenađuje me koja količina žena je uspela da dođe do Sandre. Znači, bez obzira što su negde tamo i tako, to se širi neverovatno. Ima dosta žena koje ona zaista nekako, njen nastup baš ume da pomogne. Da healuje onako žestoko. I meni je to... Meni je to mnogo drago i stvarno smo imale situacije, nas dve smo se raspale, tipo u Zagrebu smo bile kad su žene vikale, bukvalno kao hvala ti što postojiš i tako, mi smo šokove imali, emotivne šokove. Da. Jer kao, znaš, ono, mislim, svako ko je pratio Sandru zna otprilike da ona priča o tim nekim temama koje, ono, ljudi izbegavaju, ali neke stvarno nekada baš onako ode do dubioze. Ne. I kada ode do dubioze, još pritom naš stand-up je ipak lična prisutnost, nije video i nije joke i nije, znaš, im postoji ozbiljna priča iza. Žene koje se tu učitaju, znači, se raspadnu i onda se i mi raspadnemo zajedno sa njima, jer je nemoguće da,
razumeš da ti plače 10 žena i zahvaljuje se što postojiš, mislim, a da ti pa sadaš kući, opereš zube, legno spavaš. Mislim, ne ide tako, da. Nego onda se mi vratimo u hotel, onda mi ne znamo gde se nalazimo, onda ja se pravim da sam okej, Sandra se raspa, i tako, mislim. Ali hoću ti kažem, vrlo su to procesi, znaš ono, kako je došlo uopšte do svih tih žena, meni recimo naša zajednička prijateljica je meni prva pustila Sandru ili ti Dinju u tom momentu. Da, iz Njujorka. Ona je na Vajnu bila u stvari. Iz Njujorka, da, ona mi je poslala. Koji i kaže, više ne postoji. Da, kaže, vidi ovu ludaču ili šta god je napisala, nebitno, ali to je tad počela tek. Znači, meni je Željka iz Njujorka poslala to i ja sam prvo zonu, wow, znači, ona mi je poslala prva Sandru. Tako da, jeste Dinja Kanov. Da. Tako da, kažem ti, znači, čuju ljudi za tako neke stvari, ona jeste specifična i ona baš prelazi granicu i zato je poštuju ljudi i to je super, ona, zato što, zato i čuju. I evo sada, 10 godina kasnije, bar što se organizacije tiče stand-up RS-a i iskustva u stand-upu koje je mnogo šire, stand-up počinje da dobio je svoje mesto u nekim delovima kulturnog života svakako Beograda i Srbije. Počele su organizacije međusobno da se povezuju sa Hrvatskom, sa Slovenijom. To je počelo od starta. Da, to je počelo od starta, ali sada to živi na jednoj relaciji, postoje relacije koje su sad već ono žive, gde su se scene međusobno dobro upoznali, gde publika poznaje izvođače iz drugih zemalja u regionu, počelo je da se povezuje dobro dijaspora i počinje da živi jedna scena, zapravo zaista prava scena. Znači, na jednom sasvim drugačijem se mjestu nalazimo danas, gde smo u odnosu na to gde je scena bila pre 10 godina. Koji su sledeći koraci? Pre toga zaboravio sam, dakle, da pomenemo samo Comedy Central. Imali ste bil sa njima, to je bilo jedno sigurno. Mnogo smo, ne možemo mi sve spomenjati. Da, da. Kad si mi rekao, pogledaj malo šta si radila, a ja rekao, znači, znaš, ono, 10 godine to svaki dan nešto. Da, da, to. Ne mogu ja toga da se setim. I pored toga, sećam se, sad sam se toga setio, pa digresiju da napravim. Louis C.K. je nastupao u Budimpešti, tako je, ti si bila na tom nastupu sa Louis C.K. Dakle, prvo, kakav je Louis C.K. uživo, to je... Pa mogu ti reći, bila sam u depresiji posle. Što? Pa zajebanje. Imamo mi da peglamo još. Da, ono. Zajebanje u pičku materinu, znači. To je prva stvar. Druga stvar, znam da ste bili u nekim pregovorima. Bili smo. I? Bili smo mi sa svima u pregovorima. Nije problem doći do komičara, jer mi već imamo, mi smo etablirani i nije nama teško to. I svi hoće za... Međutim, problem je što mi... problem je što se mnogo novca traži, a naša zemlja nema visok standard. I ja prosto... Znaš, ne mogu objašnjavati ljudima i da mi, kod nas ne može karta da košta 70 i 100 eura. Da. Mislim, da, razumeš, ja neću da košta toliko. Možda se i proda, ne znam. Ali ja ne mogu to, razumeš, zato što mi nije jasno zašto bi u zemlji gde je 300 eura plata 70 eura bila karta. Ne može. Da. Znači, i onda mi kad dođemo do te tačke, jer sam ja u fazonu, uzmite sve. Znači, znaš, ne moramo mi ništa, ali ne mogu da stavim kartu 70 eura i 100 eura. Da. I tu je već, tu uglavnom dođe do tih ono, ali bit će sada, znaš, ma ova korona i ovo zastajkivanje u poslu je sve podsjetilo da nismo mi baš toliko, znaš, da, superiorni ko što smo razmišljali, tako da mislim da će malo se menjaju neke stvari baš vezano za ta gostovanja, mislim da ljudi treba da, poenta umetnika, poenta stvaraoca, poenta, ako već možeš da odeš u drugu zemlju je da odeš, znači ne znam šta je, razumeš? Da. Ja znam da ih mrzi, znaš, oni su ipak pretrpani, razumeš, znaš, sad ti treba da putuješ, pa znam, jasno je, oni su imaju godine i to je sve smaranje, da ti ja kažem, osim nastupa, da. Ali ti do nastupa, avioni, kamioni, ko čuva decu, ko ide vamo, ko ide tamo, znaš ovo, i ti dok si došao do tog stage-a, ti si već mrtav. Znači, da, ali ta situacija je uglavnom sa Amerikancima, oni su ti koji zapinju. Oni zapinju za kintu obavezno. Da. Oni baš vole pare. Da, su ostali, su spremni na kompromise, ali... Yes, pa dobro, znaš, to je i bliže, znaš, meni kad dođe, ne znam, Iglesias i bude u fazonu, ja imam svi to 10 ljudi, mislim, koji dolaze avionom, znači, izračunaj samo avionske karte. Da. Znači 15.000, šta je evra, avionske karte. Samo za njegovu svitu. Da dođe svita, da piju zajedno posle, znaš. I meni je to preslatko i showbiz treba tako da izgleda, ali mi to nemamo.
Da. I ja sam poprilično realna kad su te stvari u pitanju. Ja sam u zonu, znaš šta, mislim, super je to. I kad ja budem živjela u LA-u, onda ću da tebe zovem sa, znači, svima živima, znaš, i pas može da povede pratnju, razumeš, ali prosto nemamo. Mi nemamo. Pa sad šta bude, biće, znaš. Pazi, da može... Da, razumeš, to bi već neko radio, već bi neko razradio tu mrežu, znači stand-up RS, od ovih menadžera, stand-up RS je jedini koji želi scenu, stand-up komedije, zato se i dešavaju i ti stranci i sve, jer ovi drugi menadžeri, oni bi uzeli to da se isplati, to nije toliko isplativa stvar, jer ti dok platiš sve to, suštinski nema tu, ali ako se baviš stand-upom, onda je to tebi naravno važno. Bitno, važno i nisi ti u minusu, ali da sad nešto zaradiš, ne znam kako, ne. Koji je sljedeći korak? Sljedeći korak je, da, Comedy Central si spomenuo, ovaj, na Comedy Central, pa samo ću reći jednu anegdotu, a to je da za malo si ulazila Zarević da završimo, zato što smo 4 dana snimali 40 epizoda, 60 epizoda, od po 21 minut. Unapred pripremljenih, ali ono. I 60 da bi 40 bacili u džubre, da bi 20 bacili u džubre, jer smo znali neće valjati sve. Imali smo 4 dana, taj jedan autobus, kako se zove, sa režijom je koštao skandalozno. Mi 5. dan nismo imali prosto. Znači, zato što je taj autobus koji je stigao iz Budimpešte od Vajakoma i cijela ta priča, pošto smo mi morali da radimo po američkoj tehnici, zato što je Comedy Central i to su, to ugovoru piše, razumeš, mislim. I mi smo morali da platimo taj bus, razumeš, mislim, znaš, toliko para da mi nismo imali 5. snimajući dan, nije postojao. Tako da smo mi 4 dana, znači, snimili sve što smo mogli, pa ništa, bilo je plakanje, kukanje, dramljenje, tajno cirkanje, nespavanje, svađanje, znači, ono, Red Bull ću spomenuti, u jednom momentu sam rekla 3. dan, oni svi pali, znaš, ko su tužne sove, i onako se nešto izlaze jadni, onako, i ja ih utrem u kancelariju i krenem, ono, da vrištim, bukvalno, da se saberu. Da. I kao, bilo ih je 20-ak, ne, saberite se! I onda sam rekla u tom trenutku, Lea mi je bila tada asistentkinja, kupim Red Bull, donesi kokain, kurve, šta god je potrebno, ovo mora da bude snimljeno, boli me dupe, i oni svi kao neko pokunjeno izlaze, kao da, tako da, to je bilo, recimo, snimanje, to je bio show program, to uopšte ne znam kako smo preživali svi, a što se tiče planova za budućnost, pa ne znam, znaš šta, ja bih voljela da stand-up ima neke forme koje nisu baš stand-uperske, ali gde komičari na televiziji rade neke stvari. To mi je jako važno da bi ljudi videli više šta sve oni znaju da rade, jer naravno stage ih je za to spremio, jel? Da. Pa, znaš, televizija kao takva se kosi sa stand-upom, samom njegovom suštinom, ali se sudaraju u tom jednom, u jednoj zadničkoj tačci, a to je taj neki late night, večer sa ovim, ta drž-nedelj, znači tu se sudaraju stand-up i znači voditelj stand-uper ili, razumeš, sidekick voditelj ili tako nešto, podcast i tako, to su sve neke stvari. Pisanje scenarija. Scenariju i tako, znači to su stvari gde se komičar snalazi, ali kako se zove, znaš, sve su to tržište koje trenutno istražujemo, šta možemo, šta ne možemo, mi smo snimamo podcaste u našoj režiji, snimamo neke emisije, to je sve jeftina produkcija, zapravo mi više hoćemo da samo izbacimo nešto na YouTube, da se vide skillovi, šta može da se radi kao neki preview, da bi eventualno nešto kasnije radili, jer mi nismo televizijska produkcija. Da. Znači, ja nemam niti želju, niti sredstva da kažem, evo, 100 soma da snimimo, ne znam ti ja šta, pa da probamo. Znači, to nismo, jer smo mi pozori. Ali imamo tako neke mogućnosti koje uradimo pa kao pokažemo malo i tako. A osim toga imamo festival u Sava centru, što će da bude ludilo mozga, pošto je 3600 mesta u Sava centru. Tako da kad se zasmeje to, ta količina ljudi baš me zanima kako izgleda, jer nisam nikad gledala sa 3600, znači najviše što sam gledala je 2000 ljudi. U domu sindikata smo bili često, kada ima 1600 mesta, sad ima 1200, pa nam više ne odgovara, malo nam je mali za 10-godišnjicu, pa ćemo da pređemo u veliku salu i tako. Šta je plan? Plan je da ja nikog ne ubijem, da mene niko ne ubije, da pas bude prošetan, znaš, ne znam šta je plan, mislim, planovi su veliki. Ne bi, morala bi to, ono, da ti kažem, bez kamere, ali u svakom slučaju ja zaista imam planove za narednih par godina u svim segmentima. Da.
Hvala ti puno, Milice, što si bila naš gost. I za kraj samo, dakle imamo mi našu Mici. Yes. U stvari, jel te, imaju, i Amerikanci imaju svoju majku stand-up komedije koja je sve savremene komičare danas koje znamo, ona ih je podigla, ona im je dala scenu, ona im je pomogla kao menadžerka, ona im je govorila ti si smešan, ti nisi smešan. Mislim da je HBO snimio seriju Goldie. O njoj. E, tako je, eto, seriju o njoj, tako da možete pogledati i seriju o razvoju stand-upa i ženi koja je to učinila za njih u Americi, ti si naša verzija toga. Hvala ti puno na tome. Pre svega, srećam vam dekada ono postojanja. Hvala i ti si deo našeg rasta, tako da si tu smo. Tu smo za sve što je neophodno i želim vam svu sreću u budućem radu i vidimo se još koji put ovde svakako. Naravno. Aj, to je hvala to. E, da, i podržite nas ljudi preko PayPala, Patreon, ja to uvek zaboravim. Ej, Red Bull je baš dobro pisao. ja to uvek svašta zaboravim. Svašta sam se ispričala, možda, Bože. Ono možda bih mogao nekad to i na početku da kažem, ali svakako hvala svima koji nas podržavate. Jednokratne donacije PayPal, mesečna pretplata Patreon, linkovi u opisu videa. Sve što, čega se budem setio što smo pominjali, stavit ću u opis videa, Dinčićev specijal, da, Ben Akiba, Stand Up RS, sve, ima baš, svega ajde. I to, i ove dlake su od psa, da znate, ove bele. Baš, ajde, vidimo se, gotovi smo, čao.